sprečena likvidacija Luke Bojovića drugi put za 6 meseci. Atentate i pokušaj ubistva preživeli neki kriminalci, ali i političari i biznismeni. Hollywood otvoreno podržao Kamalu. Hollywood otvoreno plače posle pobjede Trumpa. Neke zvezde najavile da će napustiti Ameriku. Čule se eksplozije, video se i plamen iz aviona. Svih 265 putnika i članova posade preživeli, a glave umalo da im dođu ptice. Treća beba preminula od velikog kašlja. Sve više zaražene dece od malih boginja. Varičele isprazne beogradske vrtiće. Šta se to dešava? Srbija proslavlja dan primirja u Prvom svetskom ratu i kao što je to već tradicija kod ovakvih praznika, pola Srbije praznuje, a pola normalno radi. Najbolje su prošli đaci sa 4 vezana slobodna dana. A za to vreme potera sa opasnim dvostrukim ubicom se nastavlja u Srbiji i u Crnoj Gori. Od Alije Baljagića, međutim, čak 17 dana skoro ni traga. Svuda ga viđaju i svuda nestaje, kao duh. Dobroveče, ja sam Biljana Jović. Dobroveče, moje ime je Ivan Jovanović, a počeo je Blic uživo. U Beogradu je danas u 17 časova počeo protest opozicije zbog nesreće u Novom Sadu u kojoj je stradalo 14 osoba, a troje je veoma teško povređeno. Ispred zgrade vlade Srbije nalazi se novinarka Blic televizije Valentina Ilić. Valentina, kaži nam šta se trenutno dešava ispred zgrade vlade Srbije. Biljana, ispred zgrade vlade saobraćaj se polako normalizuje, a okupljeni demonstranti su nakon uvodnih obraćanja ispred vlade krenuli put predsjedništva. Ono što smo mogli da čujemo u prvih pola sata od početka protesta jeste još jedno ponavljanje zahteva, dakle one zahteve koje je opozicija pre nekoliko dana i saopštila, mogli smo da čujemo i sada. Dakle, ono što se traži jeste ostavka premijera Miloša Vučevića, ostavka gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića. Dalje, ono što demonstranti i opozicione stranke traže jeste i vanredna kontrola svih infrastrukturnih objekata koji su izgrađeni u prethodnih 10 godina, a traži se i objavljivanje svih tajnih ugovora koji su vezani za rekonstrukciju železničke stanice u Novom Sadu. Ono što opozicione stranke još očekuju jeste i politička odgovornost, ali i hapšenje svih odgovornih ljudi. Podsjetiću da ovi protesti, dakle protesti u Beogradu, dolaze nakon protesta u Novom Sadu od pre nekoliko dana, a koji su upravo posledica tragedije koja se i dogodila u Novom Sadu kada je 14 osoba izgubilo život kada je na njih pala nesrećna železničke stanice. Protesti u Novom Sadu počeli su mirno, ali su se završili uz brojne incidente i demoliranje gradske kuće, a ono što za sada možemo da primetimo jeste da u ovim protestima nije bilo incidenata. Valentina, da li izgleda će tako i ostati? Mislim na mirnoću protesta. Čini mi se da hoće. Dakle, nisam primetila da je policija morala da reaguje. Bilo je i svega nekoliko transparenata, tako da... Dakle, ovaj protest zaista za sada podsjeća na jednu mirnu šetnju. Dakle, građani su, uprkos ovom lošem vremenu, došli ovde ispred zgrade vlade. Sada su se uputili u protestnu šetnju do zgrade predsjedništva. Primetno je prisustvo policije u civilu, ali ono što sam mogla da primetim jeste da od drugih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova tu su bili samo pripadnici saobraćajne policije, koji su preusmeravali putnička vozila, budući da je saobraćaj ispred zgrade vlade na samom početku protesta bio zatvoren. Valentina, kakav je plan organizatora? Dokle će trajati ovaj protest večeras?
Biljana, nemamo još uvek preciznu informaciju do kada bi ovaj protest mogao da traje. Dakle, građani su već oko pola pet počeli ovde da se okupljaju i tako su ulice počele da se zatvaraju. U pet je protest počeo i pre otprilike nekih desetak minuta građani su se uputili ka predsedništvu. Kakav će biti plan ispred predsedništva, to od organizatora protesta nismo uspeli da saznamo. Valentina, puno ti hvala. Očekujemo tebe nove informacije u drugim informativnim emisijama, a mi ćemo u nastavku emisije nastaviti da pratimo sve što se dešava na protestu i na beogradskim ulicama. Naravno, sve informacije iz minuta u minut možete da dobijete na sajtu blitz.rs. Poznate ličnosti sve češće najavljuju odlazak iz Amerike, zabrinute zbog političke situacije nakon izbora i budućnosti zemlje. Neki od njih su veliki kritičari Trampa, neki su ulagali u kampanju protiv njega, a neki su svojim pesmama slali i političke poruke. Pobeda Trampa čini se produbila i onako podeljenu Ameriku. Među onima koji razmišljaju o odlasku su brojne hollywoodske zvezde, poput Bena Stillera, Barbare Streisand, Toma Hanksa, Samuel L. Jacksona, Roberta De Nira, ali oni sa velike muzičke scene kao što su Bono Vox, Taylor Swift, Lady Gaga i svi su oni naravno podržali Kamalu. Brojne poznate ličnosti i ranije su govorile o odlasku još za vreme prvog Trampovog mandata, ali to nisu učinili. Poput Whoopi Goldberg, a neki su čak pretili da će se autom strovaliti niz liticu ako Donald Trump opet uđe u Belu kuću poput Bonoa. Nije to Bono uradio i hvala Bogu. Zašto je pop i filmska kultura ogorčena zbog pobede Trampa? Da li će oni stvarno otići? Da li je u njima zavladao strah od potencijalne osvete novog starog predsednika? Zašto Hollywoodu smeta Trump? O svemu tome razgovaramo sa pomoćnikom glavnog urednika Blica, našim dragim kolegom Draganom Kecmanom. Dragane, dobroveče, ali pre nego što krenemo da razgovaramo sa tobom na ovu zanimljivu temu, molim te da prepustimo našem kolegi Ivanu njegovih par minuta slave. Dakle, on će izaći sada i na našem videozidu nam predstaviti jednu zanimljivu grafiku. Ivane, izvoli. I mene predstavljate kao egzentričnog ekscentrika, ali se vari u tome da ja moram da se prošetam zbog leđa i diskus hernije i tako dalje. Zvezde breže iz Amerike zbog Trampa, a njega baš boli briga kako što možete da vidite na ovoj slici. Ja mislim da baš tako se on osjeća povodom svega ovoga. Delimično jer ja mislim da oni prete praznom puškom, ali razgovarat ćemo sa Draganom Kecmanom o tome. Prvi je to uradio Tom Hanks, rekao da je spremio avionsku kartu za Kanadu u jednom pravcu, zato što to nije previše daleko i verujem da neće imati problema da se vrati u Ameriku ako bude morao hollywoodske neke tezge da odrađuje. Barbara Streisand izjavila da neće moći da živi u zemlji ako Trump postane predsjednik i da će se verovatno preseliti u Englesku. Samuel L. Jackson, neću ga citirati na srpskom, ali motherfucker ili kako već rekao, postane predsjednik, nosim svoje crno bip u Južnu Afriku, ide verovatno u zemlju svoju postojbinu predaka. Whoopi Goldberg, ona je najavila 2016. kao što je rekla Bilja, ali to nije učinila da će da ode. Ali i dalje veliki, veliki Trumpov kritičar i bila je sve to ovo vreme još od 2016. pa evo i 8 godina kasnije. Bono Vox, hvala Bogu da nije uradio to što je obećao. Zakleo se da će se strovaliti autom u Nizliticu, ali nije to uradio od Bona. Očekujemo još neke hitove i to bi bilo dobro. I hvala Bogu da neće da uradi. Meryl Streep, moja omiljena hollywoodska grumica, obećala je da će napustiti Ameriku kao i brojni drugi ako Trump postane predsjednik. Amerika Ferrara i ona želi da se preseli u Veliku Britaniju. Misli da je u Evropi, odnosno u Velikoj Britaniji, veća demokratija. I John Stewart, ulazim u raketu i selim se na drugu planetu jer je ova definitivno otišla do đavola. A ja dodajem da će mu Elon Musk napraviti tu raketu i poslati ga u svemir drage volje. Dobro, malo šale, malo zbilje, ali svakako su ove javne ličnosti imale jako veliki angažman, ali nažalost nije uspelo. Viljo, Dragane. Ivane, mnogo ti hvala. Dragane, moram da te pitam na početku, da li su ovo samo prazne pretnje? Dobro vam večer, drago mi, ja sam opet ovdje kod vas. Pa ja ću da vas podsjetim na 2012. godinu i Srbiju i našu situaciju. Ako se sjećate kada je Tomislav Nikolić pobedio na predsjedničkim izborima 2012. mogli smo da čitamo na društvenim mrežama postove i poznatih ličnosti i mnogih običnih ljudi, po znacima navoda, kako napuštaju Srbiju. Pa ne da nisu napustili, nego većina njih je, ne samo što su ostali, nego evo ih danas su ili u SNS-u ili sarađuju s SNS-om. Tako da,
pretnje odlaskom iz zemlje nisu realne. To može biti neka vrsta političke poruke, da je to neka vrsta pretnje ili to je prosto aktivizam, angažman. Hollywood je svim srcem uz Demokratsku stranku, od uvek je bio. Ja ne mogu da se setim koliko god da se trudim. Relevantne osobe iz pop kulture koja je podržala republikance, ne samo sada, nego i u 20 godina unazad, ali pogotovo kada je Donald Trump u pitanju, na prethodnim izborima i pogotovo na ovim sada. Molim te, prema tvojom mišljenju, kaži nam zbog čega je onda ovolika ogorčena zbog pobede Trumpa? Pa, moram da priznam da oni verovatno nisu očekivali da će Donald Trump ovako ubedljivo pobediti Kamalu Harris. Da bi im lakše bilo da je bilo blizu. Bilo bi im lakše. Ja ću vas podsjetiti da je ovo prvi put da je Republikanska stranka osvojila popular vote ili većinu glasova. Ja ne pamtim takođe da se to desilo sigurno u posljednjih 10, 15, 20 godina. Možda kad George Bush i Al Gore, mada nisam... George Bush stariji je posljednji. George Bush stariji, znači, jel te, to je skoro 30 godina. I to je stvarno veliki šok, pogotovo što su oni bili sigurni da je Kamala Harris dobar kandidat i da ćemo imati prvu ženu predsjednicu na poziciji. A na čemu su temelji da je Kamala Harris dobar kandidat? Na tome da su mislili da je Donald Trump preloš. Da je Donald Trump previše loš i da bilo ko, u stvari ko se njemu suprotstavi, da će ga pobediti. I ovo je jedan hladan tuš za hollywoodsku scenu, hladan tuš za sve simpatizere Demokratske stranke i zato im to ovako teško pada. Ali da se vratimo na početak, da li će napustiti? Neće. Pogotovo vidimo recimo Toma Hanksa, čovek koji je zaradio milione u snimanju filmova, da napusti svoje primarno zanimanje, jer filmovi van Hollywooda manje više i ne postoje, tako da mislim da od toga nema ništa. Možda u Bollywood ode tamo. Ili u Rusiju, kao naši glumci. Što da ne. E, ali ovi hollywoodski glumci su poput Bena Stillera ili Jessica Chastain zaista čak priglile i Zelenskog. Čak su i ponudile podršku ratnim naporima zemlje koja je u ratu sa Rusijom pod izgovorom Ukrajini se ne brani samo Evropa, nego i Hollywood. Pa ja isto mislim da se Ukrajini ne brani samo Ukrajina i samo Evropa. To mogu da razumem i da podržim. Ali morate da razumete jednu stvar. Američki glumci podržavaju narativ, zapadni narativ, kada je u pitanju rat u Ukrajini. Znači, Rusija je agresor, a Putin je đavo. Koliko tu ima istine, možemo da diskutujemo, ali to je prosto narativ kog se oni drže. Nijedan hollywoodski glumac neće... Baš vidim da je Ben Stiller, izvinim, baš je nizak, kad nije ni veći žele Zelenskog. Dobro, da. Jeste, jeste. Nije samo on, recimo Jessica Chastain je veliki podržavalac Ukrajine i generalno svi, ali ono što recimo mene iritira, iako ja pratim pop kulturu i volim Hollywood, ne mogu da razumem da je samo možda na prste jedne ruke možemo da nađemo ljude koji su se angažovali oko rata na Bliskom istoku i ljudi koji su osudili sve ovo što se u Gazi dešava. Oni misle da to što radi Izrael je dobro. Pa, ne mogu da povežem kako je ono što Rusija radi loše, a ono što Izrael radi dobro. A nije valjda se iznenadio kako je svet nepravedan i kako hipokrizija vlada u Hollywoodu. Manje više ono što Rusija radi u Ukrajini, Izrael radi u Gazi. To je ono što mi smeta. Ali ja mogu da razumijem zašto hollywoodski glumci ne vole Donalda Trumpa. Zato što hollywoodski glumci se zalažu za prava manjina, nacionalnih manjina, seksualnih manjina, za prava žena, za prava abortusa. O tome smo više puta ovde razgovarali. A to je ono što Donald Trump generalno ima problem sa tim stvarima. Ne znam koliko je Sean Penn nizak ili visok, ali je i on otišao kod Zelenskog i on je, čini mi se, najdalje otišao. Baš kad je bilo ono najžešći su napadi tada bili, on je dao jednog od svojih Oscara da zadrži Zelenski da pobjede, jer je to bio način da vjeruje da će Ukrajina pobediti u ratu. Da li je sve ovo iz straha da Trump ne prekine rat u Ukrajini, odnosno da ne prekine dotok novca Zelenskom, što izgleda da može da se desi? Ne mislim da se hollywoodske zvezde zalažu da dođe do prestanka rata. Hollywoodske zvezde su pacifisti po opredeljenju, tako da siguran sam da niko od njih ne podržava da se rat nastavi i da niko normalno ne može da podrži da se rat nastavi. A s druge strane, ja mogu da razumem da se njima ne dopada Trumpovo rešenje za Ukrajinu, navodno Trumpovo rešenje za Ukrajinu, to je sve ono što se spekuliše u proteklih nekoliko dana, gde će Rusiji da se pripoje oblasti koje pokušavaju da zauzmu već 3 godine. Mislim, ko to može da podrži ako podržavate Ukrajinu? S druge strane,
to je isto nešto slično što se i nama dogodilo. I nama su oduzeli teritoriju, a vidim da ljudi koji podržavaju da Kosovo bude deo Srbije ne podržavaju da ukrajinske oblasti budu deo Ukrajine. Tako da je to jedna potpuna konfuzija, nešto što ja nikako ne mogu da razumem i da shvatim. I ono što je još važno da kažem, to Oskar, dati Oskara Zelenskom, to je jedan glup, performativni aktivizam koji ja ne shvatam, moram da priznam. Ne znam šta presim. Ja volim te limunadice, ja se naježim uvijek. Pravo ti kažem, ne simpatišem nešto previše Zelenskog, ali mi je to kako... A što ne, što, kako možeš da simpatišeš ili ne simpatišeš Zelenskog? Šta znači... Pa on je jedan od glavnih učesnika tako u rusko-ukrajinskoj sukobu, predsjednik Ukrajine. Pa dobro, i što ga ne simpatišeš? Pa ne, čini mi se da je uopšte dorastao tom zadatku. Dobro, pa jedini je koji je hteo toga da se uhvati za početak. Pa bolje da se nije hvati. Ako je to ovako ispalo, da, na kraju, saglasna sam sa Ivanom. Dakle, pominjao si već Toma Hanksa, on navodno želi da ide za Kanadu, kaže da je kupio kartu u jednom smeru. Ako Trump pobedi, sada njegovi fanovi čekaju da vide šta će poznati glumac da uradi, da li će da ispuni svoje obećanje, šta ti misliš, hoće li, neće li, i da li je u stvari ovo dobra stvar za njegovu karijeru, za njegovu filmsku karijeru? Jeste, jeste. Kakav je to poen koji je on dobio ili nije dobio? Za svakog glumca koji ustane protiv Trumpa je to poen pozitivan. Ja ne mogu da razumijem. Imamo jedan slučaj koji se baš tokom ovog vikenda desio u pitanju jedna pevačica, o tome ćemo kasnije. Tako je. Urnebesan slučaj pevačice koja se ispostavila da podržava Trumpa. Ja da pomenuš. Da, da. Da, ovaj, a što se tiče glumaca i generalno... Zar to isto nije, kako bih ti rekao, bez veze ako ti ne smiješ da iznese svoje mišljenje pa po cenu i da si za Trump? Nije da ne budeš cancelovan. Nije bez veze. Kako nije? Pa nije to ono društvo kome mi težimo. Pa zavisi šta taj Trump predstavlja. Zavisi šta Trump predstavlja. A evo ti si rekao i republikance generalno. Znači, je li moguće da nijedan republikanac nikad nije zaslužio pažnju nekoga hollywoodskog establishmenta? Pa recimo George Bush, sećam se, kad je bila invazija na Irak, također su zvezde ustajale protiv njega tada. Ali recimo je bilo neke koji su rekli ja verujem svom predsjedniku, to je recimo bila Britney Spears, toga se dobro sećam. Ah, što si našao za jednu? Tada je bilo... Pogledaj je malo poslije snimke pa ćeš da vidiš... 2003. godine je bila ubedljivo najveća zvezda i tada je o tome pričala. Kao što je danas Taylor Swift. Tako da... Ono što Donald Trump predstavlja je nešto što hollywoodski glumci, hollywoodska elita i ljudi koji njih podržavaju, koji kupuju karte da gledaju njihove filmove i koji kupuju karte za njihove koncerte, sigurno nikada neće podržati. Hoćeš da kažeš da među ljubiteljima hollywoodskih filmova nema republikanaca koji su glasali za Trumpa? Dobro, sad ti to naravno uprostiš pa da zvuči kao da ja pričam glupost. Pa uprostim, ali ti se rekao faktički ne može sveće da se nađe. Ja sam siguran da ima 50-50. Kad odeš tamo u Pensilvaniju, kad ima neki bioskop, siguran sam da bude neki republikanac za danas. Desi se, ali pričamo o fanovima, ljudima koji prate njihovu karijeru, o rediteljima, o producentima, onima koji odlučuju ko će biti angažovan za neki film, o članovima Akademije umetnosti američke koje dodelju Oscara, verujte mi da nema republikanaca, to sam sigura. Da, zato im znači ovo sam. Tako da oni vrlo dobro znaju šta rade. Također, ja recimo vidim ovde neke ljudi iza mene, Meryl Streep, Whoopi Goldberg i ostale, Bono Vox, to su stvarno ljudi koji su pacifisti od uvek bili, ne sada, znači proteklih 30-40 godina mi vrlo dobro znamo njihove stavove po mnogim pitanjima, tako da me ne iznenađe da su sada protiv Trumpa. Tu nema Robert De Niro i on je isto, na primjer, odavno na tom fonu. Tako da... Dobro, dakle, Bill Gates je uložio u kampanju Kamale Harris $50 miliona, a Taylor Swift, Billie Eilish i Julia Roberts pozvali su svoje fanove da glasaju za demokratsku kandidatkinju. Ni one ne vole Trumpa. Misliš li da je Donald Trump osvetoljubiv? Pa, Amerika nije društvo gde predsjednik može da vam se sveti. On njima ne može ništa. Ja ne znam šta bi mogao Donald Trump Taylor Swift da uradi ženi koja se bliži svojoj drugoj milijardi. Ne vidim šta može da je zabranjeno na nekoj televiziji. Ne može ništa. Tako da i sve i da jeste osvetoljubiv, a jeste osvetoljubiv, on je osoba koja je poznata kao neko ko ne prašta lako onima koji ga ne podrže. Osim recimo ovom
što će mu biti potpredsjednik koji je rekao za njega da je Hitler, pa mu je oprostio, tu je napravio ustupak. Ali generalno jeste osvetoljubiv i najgore što on može da uradi svim ovim ljudima je da loše piše o njima na svojim društvenim mrežama. To ima veliki odjek među njegovim pristalicama, ali među onima koji ga ne podržavaju, još može samo da izazove kontraefekat i da još više zavole Taylor Swift. Tako da, ovde vidimo Ameriku Ferreru, glumicu koju naša publika pamti iz serije Ružna Betty i ovi mlađi su je možda gledali u filmu Barbie. Ona je možda jedina za koju mogu da zamislim da zaista napusti Ameriku, jer je ona ceo život bila aktivista za prava latino zajednice u Americi i mislim da je u tome izuzetno ozbiljno. Pa neka malo vidi svoju zajednicu koja je mahom glasala za Trumpa jer se plašila da će dođe talas novih radne snage iz Latinske Amerike. Kakva analiza u 3 sekunde, kao da si 100% siguran da je to tako bilo. Svaka čast. E, ali jeste, imali smo goste ovdje koji su nam pričali o tome. Ako imaš argument protiv, recim, ja sam samo slušao naše sagovornike ovdje šta pričaju. Postoji mogućnost da je to tako, ali ja i dalje mislim, ti procenti nisu toliko veliki da je Latino zajednica glasala većinski za Trump. Dovoljno su veliki. Dovoljno da prevagnu. Da su iznenađujući. Slažem se, da. I da ljudi iz Latinske Amerike koji su tu dobili papire, nisu želeli u dobrom broju da se otvore granice za njihove sunarodnike, jer bi im bili konkurencija na tržištu rada. Što je sve ljudski, ali također govori o hipokriziji o kojoj ovdje pričamo i zbog koje su ljudi mahom navijali ovdje za Trumpa, a ne zbog toga što je Trump dobar. Ja ne znam što su ljudi ovde masovno navijali za Trumpa, nisam baš siguran. Više puta sam ovde spomenuo da ne vidim način na koji Donald Trump može da utiče na Srbiju, osim možda što se tiče pregovora sa Aljbinom Kurtijem, gde može na neki način da zauzda. Pa jesam slušao našeg predsjednika koji kaže da je on u 10 do 15 lidera s koji se čuo sa Trumpom. Od koje on postao i to je sjajna stvar. Ja bih volao da se mi kao društvo svakako okrenemo više Americi nego Rusiji. To je svakako nešto o čemu ja maštam ceo svoj život. Samo obratite obojice pažnju na jedan tekst sa našeg sajta blitz.rs, kriminalac, silovatelji, rasista, poznate ličnosti, osule paljbu po Trumpu, među njima Madonna i Billie Eilish. On je osuđeni predator. Kako ti, Kecmane, komentarišeš ovo što su rekle Madonna i Billie Eilish za Donald Trump? Ovo su teške reči, ali je činjenica da Donald Trump zaista jeste osuđen za seksualni napad. Mi još uvek ne znamo da li će on biti kažnjen i koliko će biti kažnjen. Nisam siguran da li on može da ode u zatvor, budući da će biti predsjednik i da li ima imunitet. Koliko sam razumeo, imaće na određene tačke optužnice, ali također postoji mogućnost da on zaista već do januara, kada treba da se desi inauguracija, u stvari bude u zatvorskoj ćeli. To je činjenica. Ove žene koje spominjete, Madonna, Billie Eilish, to su žene koje su kroz celu svoju karijeru govorile o ženskim pravima, tako da one ne mogu sigurno da podrže kandidata koji iza sebe ima presudu za seksualni napad. Mislim, vrlo su logične stvari, iako mi sad to predstavljamo kako su oni licemeni, kako su ovakvi onakvi, sasvim je logično što su oni bili na strani Kamale Harris. Eto, to je prosto najjednostavnije objašnjenje. Zašto dolazi do ovoga? Elon Musk je u jednom intervju izneo tvrdnju, znači sad se vraćamo ne samo pevači, nego i glumci, nego i biznismeni, milijarderi, da milijarderi poput Gatesa i drugih vuku konce iz demokratske stranke, strahuju od Trumpa, sad je ovo katastrofa, da će biti otkrivena imena saradnika uhapšenog muzičkog mogula Shona Didier Combs i pokojnih milionera pedofila Jeffrey Epsteina. Ima li smisla ova Muskova tvrdnja i zašto ne? Ako neko ima slika sa Epsteinom i sa Didijem, onda su to Donald i Melania Trump. Oni su bili prijatelji, sa Epsteinom možda čak i bliži nego sa Didijem. Tako da, evo, Maskova tvrdnja stvarno ne pije vodu. Pogotovo ja ne bih voleo, ja poštujem gospodina Maska kao nekog koje napravio toliki novac i da je najbogatnija osoba. Dobro, nije on samo napravio novac, on je delimični vizionar neki. Jeste.
ali ne bih voleo da slušamo Ilona Maska i da njegove izjave o geopolitičkim pitanjima, o ljudskim pravima, o pravima manjina, o Ukrajini, o Rusiji. A odnos prema svom rođenom detetu dovoljno govori. Tako je. Znači, to je jedna problematična osoba i ne bih bio srećen da vidim da on bude neko ko može uopšte da upravlja američkom politikom na bilo koji način. Ja mislim da će upravljati. I ja mislim da će upravljati. Da, to izgleda ja mislim da će upravljati jer način na koji on podržao Donalda Trumpa se ne pamti zaista. Smatram da je imao veliki uticaj, ogroman uticaj na Trumpovu pobedu. Samim tim što je uspeo da Twitter algoritmi su jedna vrlo interesantna stvar. To je nevjerovatno. Ja sam mislio da Trump će da osvoji 80:20 po mom Twitter algoritmu. Jer je Twitter algoritam nameštao da vi možete da vidite samo pozitivne stvari o Donaldu Trumpu, a da o Kamali Harris stvarno možete vidjeti samo negativne stvari, a to nije smešno i uopšte zanemarivo. Potrebno je samo da vidite koliko, recimo, pregleda imaju. Jasno, ne znam, jasno. Trumpov tweet ima 46 miliona pregleda. Dobro, ali mainstream mediji su baš bili na strani Kamale, jel' tako? 460.000 pregleda. Jesu, da. Mainstream mediji su bili na strani Kamale Harris, uvek su, ali Trump ima Fox News. Trump ima Fox News koji je možda moćniji od većine zajedno. Dobro, dakle, brojne poznate ličnosti navele su kao razlog potencijalnog odlaska potrebu za sigurnošću i stabilnošću u neizvesnim političkim vremenima. Ako je Trump neko ko kaže da želi da prekine sve ratove, malo ovaj argument poznatih nije baš na mesto, jel da? Pa, Trump kaže da želi da prekine sve ratove. Evo, ja stvarno jedva čekam da vidim kako će to da... Ali budi oprezan, zato što za vremenja ovog prethodnog mandata nije započet, nije novi, ili tako? To je donekle tačno, ali ja sam recimo čitao analizu... Umaram se od zena u sebi koji je ovaj. Koliko je bombi američka vojska bacila tokom Trumpovog predsjedničkog mandata, tokom Bidenovog i tokom Obaminog. Nećeš verovati, Trump je tu negde sa Bidenom i sa Obamom. To je ono što sve vreme pokušavam da objasnim. Ne treba tako crno-belo da gledamo stvari. Američka spoljna politika i način na koji oni rešavaju stvari, pogotovo na Bliskom istoku i u arapskim zemljama, se neće promeniti kogod da je u Beloj kući. Ne mogu uopšte da zamislim predsjednika koji ne nastavlja politiku američke administracije, bilo koja da je ispred. Tako da ne možemo se ni nadati od priznanju Kosova, to je sigurno. Ne možemo se nadati priznanju Kosova. Ono što mene posebno brine je način na koji će se sukob u Gazi rešiti, jer znamo da Trump podržava Izrael možda čak i više nego Biden. Mogli smo da vidimo da je Trump Netanjahu dočekao u njegovoj vili u Mar-a-Lagu pre samo nekoliko meseci, da je zamerao Kamali Harris što ona nije. Tako da to je ono što mene brine. Ja ne vidim način na koji rat u Gazi može biti završen za nekoliko meseci, kao što su oni najavili, osim ako svi Palestinci ne budu zbrisani sa lica zemlje. Daleko bilo. Nije optimistično i ni lepo uopšte. Mene pravo ti kažem, sve brige sveta brinu, ali ja bih volio da se nekako i ova naša situacija ovdje na Balkanu smiri. Ali ajde, lista ljudi koji su pridruživali protiv Trumpa je velika. Tu su se pridružili na kraju Kevin Spacey, prepušteni Alisha Moore. Iznenađuju li te ova imena? Kevin Spacey me jeste iznenadio. Nisam znao uopšte da slušamo što Kevin Spacey ima da kaže posle svega što smo dočekali od njega. Kevin Spacey je osoba također optužena za seksualne napade, za seksualno zlostavljanje. Osoba koja je, evo recimo, najsvežije, nešto što mi pada na pamet, je glumila Franju Tuđmana u filmu u Hrvatskoj. Tako da ne bih uopšte predavao previše značaja onome što Kevin Spacey ima da kaže. Mislim da to nije važno, zaista nije važno. Je pomenuo si ranije ovu pevačicu, dakle, Nikol Scherzinger se izvinila nakon što je naišla na reakcije zbog svoje aktivnosti na društvenim mrežama, a koje su uključivale postove i lajkove povezane sa Donaldom Trumpom. Ona se tako javno odgradila od podrške Donaldu Trumpu. Dragane, o čemu je tačno ovde reč? Šta je to Nikol uradila? Tačno preziva, ti nama to reci. Ja mislim da je Scherzinger. Scherzinger. Mada i Amerikanci se zbunjuju, nije im baš najjasnije. Dakle,
Ovo je stvarno urnebesan slučaj. Nicole Scherzinger je bila velika zvezda početkom 2000-ih godina, ako se sećate benda Pussycat Dolls. Ona je tad bila popularna jako, išlo im je super, band se raspao, Nicole Scherzinger je pokušala da ima svoju solo. Pa nije ni loša ni krenula ni to na početku. Donekle, ali sada je već proteklih nekoliko godina stvarno nije bilo. Međutim, Nicole Scherzinger počinje da igra na Broadwayu. I imala je jednu sjajnu ulogu koja je upravo ovih dana treba da bude premijera i svi su joj predviđali Tony nagradu za teatar koja je jedna od najprestižnijih u tom svetu. Međutim, šta se deš, Tony nagradu, dodelu Tony nagrada gledaju isključivo homoseksualci. Znači, ja mislim da ne postoji ni jedan straight muškarac koji gleda, ili straight žena čak, ni u to nisam siguran, koji gledaju dodelu Tony nagrada. Šta Nicole Scherzinger uradi? Nicole Scherzinger lajkuje post o Roberta Kennedy-a. Prešla u četnike 45. Bukvalno. Lajkuje post Roberta Kennedy-a i napiše ispod Russell Brand, poznati komičar i Trumpov podržavalac, je okačio fotografiju sa kačketom gde piše Make Jesus Great Again, istim onim fontom kao Make America Great Again, što je Trumpov slogan, i ona je napisala gde mogu da nabavim taj šešir. I samim tim se autovala kao podržavala za Donalda Trumpa. Mislim da je prošlo 24 sata takvog ono strašnog toplog zeca kroz kog je ona prošla i to je definitivno, siguran sam, razlog zašto ona ove godine ostaje bez te Tony nagrade koja je stvarno mogla da je vrati u život. Što jednostavno nije onda zadržala svoje mišljenje. Ne razumem zašto je rekla pa porekla. Pa nije razmišljala. Kako možete da... Ako stvarno to misli, to hoću da kažem, ako stvarno misli, ako stvarno otvoreno podržava Trumpa, pa podržava i Trumpa, mislim, ne može... Pa možeš... Kako da podržava tog Trumpa i on je pre 5 godina bio... Ne, sad lupeta, nije 5, ali ranije je bio demokrata, on menja svoje načela... Možeš da podržaš Trumpa, ali ne očekuj to ni nagradu. E, ali o tome ti govorim. E, to je to, znači... Kakve to sad smisla ima? I bilo kakve veze i sa pravdom, jednakošću, do... Bilo čim o čemu pričamo i za kakav se svet zalažem. O čemu govore ti demokrati. Ako ona povlači svoju podršku zbog toga što potencijalno čeka nagradu. Da bude za jednu stranu da bi dobila nagradu, da bi bila priznuta od jedne određene... Ona bi možda dobila nagradu da se nije izjašnjavala. Pa to ti kažeš, znači ti ne smiješ da kažeš. Znači ti u Americi ne smiješ da se izjasni. Ako se izjasniš za Donalda Trumpa, ne očekuj to ni nagradu. Ne očekuj da ćeš biti uspešan na Broadwayu. Možda ćeš biti... Uspešan u čemu? Ne znam, u sportu. Imate recimo mnoge hokejaške zvezde koji su podržali Trumpa i niko im to... Mislim, okej, bilo je malo onako problematike, ali nije... Uvijek je problematika. Ali ako želiš da budeš muzička zvezda i da igraš još na Broadwayu, koji LGBT populacija prati... Jao, kako ti osmeh poigrava, kao da ti je drago što to desilo. Jako mi je smešna situacija, jer je ona to uradila bukvalno na dan pred premijeru. Neverovatno, kako je niko nije rekao? Koje vodi te mreže? Kako je moguće? Sama to jeste problem. Da ukinite ljudi sami sebi pristup. Ovi kojima drugi vode, takvu stvar nikad ne bi napravili. Pa to ti kažem, ajde. Inače, ona je izašla još pre kao pro-life žena, to je osoba koja ne podržava abortus, ali ona je objasnila da je to iz njenih ličnih razloga, jer je nju mama rodila sa 16. Tako da, ali to je niko nije zamerio. Ali ovo lajkovanje Trumpovih i Kennedyjevih objava je stvarno, koštalo je mnogo, siguran sam da se kaje. Dragane, kaže ti, lično tebe je li iznenadila ubedljiva pobjeda Trumpa? Da li misli da će nešto stvarno ozbiljno promeniti u američkoj politici, bilo pozitivno ili negativno? Iznenadilo me, evo moram da vam priznam, mi smo te noći na Blicovom sajtu radili, bili smo spremni za 2 do 3 dana prebrojavanja glasova i neizvesnosti. Mi smo već, ako se ne varam, oko 6-7 imali i to baš ubedljive rezultate i evo, juče smo dobili informaciju, ili juče ili noćas, da je pala i Arizona i da je on osvojio sve. Ja, ona mapa, gdje su ona je ono... Sve kolebljive države, ili što bi jedna naša koleginica sa nacionalne frekvencije rekla, prevrtljive. Pa dobro je. Kolebljive države. Tako da jeste mi iznenadili. Nisam očekivao takvu razliku. Prvo, nisam očekivao da se tako brzo desi i nisam očekivao takvu razliku, a posebno nisam očekivao popular vote. Jer i ovo nam je stvarno pokazalo da je Kamala Harris bila, nije bila dovoljno dobar kandidat. Ali bacili su onako kao lavovima. Znaš, ona, gledam danas onoga John Bidena kako propada kroz onaj pesak i mislim se, čoveče, Bože. Demokratska stranka je morala Bidena da skloni iz kandidature odmah. Znači, to nije smela biti uopšte opcija. On je čak imao onu debatu, seća se gdje je mrmljio, gdje nije znao... I to skoro, to je bilo, ja ću te posjetiti, to je bilo u junu ili u julu. Ali nije bio onaj atentat koji na kraju nije uspio, ja mislim da bi on do kraja izgurao.
Bi. I onda mislim da bi to tek bio masakr što se glasova tiče da je Biden izašao. Međutim, moram da vam pročitam. Na našem sajtu je izašla analiza Bernija Sandersa. Bernie Sanders je inače čuveni američki senator. Jel on njemu bio protiv kandidata u okviru demokratske stranke? On se takmičio 2016. godine sa Hillary Clinton. On je želao da bude kandidat demokrata 2016. godine. Međutim, Hillary Clinton ga je pobedila. I neki kažu da su se više borili protiv Bernija Sandersa nego protiv Trumpa. Zašto? Zato što je Bernie Sanders ekstremno levo-liberalni političar, a neki kaže i komunista. Ali zašto je demokratska stranka ovako izgubila? On kaže, ne bi trebalo da bude iznenađenje što je demokratska partija koja je napustila ljude iz radničke klase, sada otkrili da ih je napustila ta ista radnička klasa. Sanders, koji se izjašnjava kao demokratski socijalista, rekao je da je bela radnička klasa ta koja je prva okrenula leđa demokratama. Evo, vidimo taj tekst na našeg sajta. Čitaj, Kecman. Ali da su im se sada pridružili crni i latino radnici. Dok demokratsko rukovodstvo brani status quo, američki narod je ljut i želi promene i oni su sasvim u pravu. Sanders se osvrnuo na borbu mladi koji su suočeni sa radnom sredinom koji preti uspon veštačke inteligencije i robotike. On je kritikovao aktualnu američku administraciju koja je poslala milijarde dolara izraelskoj vladi za finansiranje rata u Gazi što je dovelo do humanitarne katastrofe. To je ono o čemu sam malo prepričao. Znam, ali Bernie, lako je biti generala posle bitke, ne slađivati se neuspjehu svojih protivnika. Ali Bernie Sanders je istaknuti član demokratske stranke. Znači, ta kritika dolazi sa pozicije nekoga koja je u toj stranci. Pa ne, ja kažem, lako je sad ono gaziti. Ali oni ga nikad nisu želeli da ga kandiduju. A zato Bernie Sanders nije omiljen u demokratskoj stranci. Oni smatraju da je on ekstremni levičar i da nikad ne bi imao... Ja, mislim da bi Trump i njega pobedio. Nisam siguran u to. Nisam siguran u to. Ako me pitaš da li bi prošao bolje nego Kamala Harris, Bernie Sanders, definitivno. Ja ću te podsjetiti da Bernie Sanders fantastično prolazi na lokalnim izborima u svojoj državi i da on svake godine pobeđa. A problem je kad kažu Kamala, ona nije vodila nijedan ofis, ona nije dobila nijedne te unutarstranačke izbore. Tako je. U stvari, kandidat demokratske partije mora da prođe te primaries, da osjeti kako je kad izgubiš državu, kad osvojiš državu. To je prosto bila jedna potpuni haos ove godine što se tiče kandidature Bajdena i Kamale Harris. A ima i toga što je Donald Trump zaista jedna karizmatična osoba, a Kamala Harris nije za sve ljude, ajde da kažem, simpatična. Pa kažu, ako joj ne uključuješ telepromter, nema ništa od nje. Ona ne može. E, sad, da li je to istina, ti ćeš... Ne mislim da je to tačno. Relativizuj sve što sam ja izgovorio u ovoj emisiji. Žena je dokazala da može da drži dugačke govore. Žena se u debati pokazala kao sasvim korektan sagovornik. Ali kako je tu bio loš Donald, ali nema vezi. Poslije onoga jedenja mačaka i pasa po narodu Springfield da pobedi. Još samo ovo da kažem. Recimo, razgovarao sam sa svojim prijateljem koji živi u Los Angelesu. On je ceo život liberal. Ozbiljan liberal. Normalno je Los Angeles, Kalifornije. Tako, međutim, on je ove godine glasao za Trumpa. Opa! Zašto je glasao za Trumpa? Kažu da je siromaštvo, čak i u Kaliforniji, koja je jedna od bogatijih zemalja, postalo vidljivo golim okom. Kažu da više, da se plaše da im deca izlaze sama na ulicu, da je problem beskućništva postao sve ozbiljniji. Pa će to Trump da im reši? Tako da ja mislim da u stvari američki narod glasao protiv siromaštva koje je u protekle 4 godine počelo zaista da divlje. Mislim, ne samo u Americi i vidimo kakva je situacija sa inflacijom i kod nas i u Evropi, ali pogotovo u Americi. Tako da ja mislim da u stvari novac i ekonomija glavni razlog zašto je Trump ove godine pobedio. Dragane, hvala ti što si govorio za Blicu Žao. Velika čast uvijek imati te ovdje, iako su te tvoje teze nekada onako konfrontirajući sa mojim uvrženim mišljenjem. Hvala, hvala, Dragane. Hvala, kolege. Užasne scene nasilja nad detetom viđene su na Evropskom prvenstvu za mlade u tekvando u Tirani. Nakon borbe, trener takozvanog Kosova uhvatio je 8-godišnju devojčicu za kacigu, vucarao je i ošamario na očigled šokirane publike, sudija i drugih zvaničnika. Šokantna priča dobila je još šokantni nastavak. Otkriveno je naime da sve što se desilo nakon što je mala Valentina Fetiju poražena od srpske vršnjakinje i vrhunac tragedije. Trener nasilnik je ujedno i otac 8-godišnje devojčice.
Čovek monstrum je, kako se vidi na snimku, najpre uhvatio dete za kacigu i snažno je povukao ka sebi, a nakon toga joj je skinuo kacigu sa glave, uhvatio je za kragnu i ošamario. Uznemirana devojčica je pala na pod i počela da plače. Sraman potez, a još sramnija je bila odbrana oca nasilnika. Ona je moja ćerka i niko je ne voli više od mene. U trenutku kada je devojčica bila dezorijentisana i ljuta što je izgubila od srpske takmičarke, ležala je na zemlji nesposobna da prihvati poraz. Jednostavno sam želeo da je smirim i da joj stavim do znanja da je uprkos porazu vice šampion i da će biti drugih prilika. Mediji na Kosovu su pali na srpsku propagandu jer su pokušali da daju drugačiji pravac tom trenutku. Ponavljam, ja sam njen otac, moja žena, Valinina majka, bila je tamo na nekoliko metara. Nijedan Srbin ili Bošnjak ne može da voli moju ćerku više od njenih roditelja. Sa Valinom radim 12 mjeseci za ovo takmičenje i radit ću za nju ceo život. Ovo, nažalost, nije usamljen slučaj. Krajem 2022. godine u javnosti se pojavio snimak, sećate se sigurno, iz jednog beogradskog teniskog kluba, na kojem muškarac bezdušno, onako bezdušno, tuče mladu teniserku. I ovdje se ispostavilo da se radi o ocu devojčice. Otkriveno je da je reč o kineskim državljanima, a ono što je tada dodatno zgrozilo javnost bio je pokušaj pojedinaca da sve to sakriju. Postojala je zavera ćutanja među trenerima, sve dok se snimak nije pojavio u javnosti. Iako smo prilično blurovali ove scene nasilja, su i tako živopisni i lede krv u žilama, ovaj kineski državljan je odmah priveden, a na slušanju je izneo sramnu odbranu. Kako bi drugačije pravdao se da je to njegova ćerka i da je toga dana odbila da nastavi trening i da je on samo hteo da je vrati na teren. I šta je, kaže dalje, završio, postupio sam ispravno, u Kini je to dozvoljeno. Dobro upućeni tvrde da ovakve pojave, posebno u mlađim uzrastima, uopšte nisu retkost u fudbalu, tenisu, košarci, odbojci. O ovoj temi večeras razgovaramo sa našom dragom koleginicom, novinarkom s portala Jelenom Medić. Jelena, da li tebe šokira ovaj najnoviji slučaj nasilja nad osmogodišnjom devojčicom koja trenira tekvondo? Apsolutno, kao i sve, ja mislim. Da nas je šokiralo to što smo vidjeli, je stvarno strašno i nadam se da će otac da bude kažnjen. Vidjela sam da mu je odmah oduzeta akreditacija, da su mu odmah prišli. Suspendovanje, tako je. I nadam se da više neće prilaziti borilištu. Znamo, Jelena, da su tenis i Novak Đoković svoja specijalnost. A šta kažeš za ovaj drugi slučaj fizičkog nasilja koji se dešava baš na teniskim terenima? Ti si siguran sam to pratila. Da li si ti možda prisustvovala nekad nečem slično? Iskreno nikad nisam vidjela bilo šta slično, ali stvarno me ovakvi snimci onako potresaju, posebno što se radi o mladim devojčicama pretežno, i kada govorimo o tom nasilju u tenisu, a bilo ga je puno, nažalost, u prošlosti na teniskim terenima. Pre svega govorimo o očevima koji su nasilnici i devojčicama, to jest njihovim ćerkama, koje, nažalost, su fizički ili psihološki maltretirane, što je stvarno nedopustivo na bilo kom nivou sporta. Počevši od onog najniže, kada deca tek kreću da se bave sportom, do onog profesionalnog. Slučajno ili ne, ali najviše pažnje svojevremeno je privukao slučaj Jelene Dokić, Australijanke srpskog porekla. Ona i danas otvoreno priča o fizičkom i psihičkom zlostavljanju koje je trpela od Damira Dokića, oca, a ujedno i njenog tadašnjeg trenera. Otac mi je često govorio, nemoj ništa da pričaš, ćuti ili ću te ubiti. Ja do svoje 33. godine nisam znala da se nasmejem. Ljudi često žele da budete savršeni, posebno u sportu, a to je nemoguće. Život nije savršen. Kada sam počela da igram tenis i udarila prvu lopticu, otac me je tukao. Stvari su postajale gore iza zatvorenih vrata. Posle polufinala Wimbledona sam sedela i plakala.
Otac je vikao da sam obrukala porodicu. Nije mi dozvolio da odem u hotel. Rekao mi je da spavam na ulici ili šta god. Cele noći sam šutirana oštrim cipelama zbog poraza. Imala sam samo 17 godina. Dan danas osjećam bol zbog tog prebijanja. Zbog svake rane postoji ožiljak. Preživela sam, ali nažalost ne preživi svaka žena ili devojka. Pričam sve ovo zbog njih, za one koje nemaju glas. Jelena, šta reći posle ovih reči tvoje imenjakinje? Ona je stvarno preživjela pravi pako. Ali, dragi gledalci, moram da vam kažem jednu stvar. Ja sam kao sportski novinar, iskoristit ću to, imao prilike da razgovaram sa Damirom Dokićem 2016. godine. I on je negdje indirektno potvrđivao ove stvari, da je on ipak bio gazda i da je ona počela se zabavlja sa Hrvatom Tinom, ili tako je, Jelena? Tako je. Kada, to je značilo da kada mačke nema miševi, kolo ode, tako je rekao, jer sam plašio da leti avion u jednom trenutku. I preko njega sam uspio da dođem do Jelene. Oni su u tom trenutku bili u relativno dobrim odnosima. I sad počnite, pazite, ta prva rečenica tog intervjua ide ovako. Kaže, kada je govorio o tenisu i mom treningu, tata Damir je bio u pravu, ali u našim privatnim relacijama, odnosima, situacija je bila potpuno drugačija. Ona je to rekla 2016. Tada je bilo u dobrim odnosima sa svojim ocem i ona je, koliko ima tada godina, 32 godina. Ona ni tada nije bila spremna da se suoči sa svim ovim. Tek kasnije je te stvari otkrila, a ko zna koliko ona godina trpila to nasilje. Ali, kažem, sećam se toga intervjua kada sam s njom se baš čuo, ona je rekla moramo da ispravimo neke stvari, nije to baš sve tako kako je tata rekao. U tom trenutku njih dvoje se relativno dobro slažu. Da, u ovom trenutku ja mislim da njih dvoje nemaju nikakav kontakt. Ja sam Jelenu videla prije 2 godine u Melbourneu. Tada sam je zamolila za intervju, ali ona je rekla da zbog svega što se dešavalo sa Damirom, zbog cijele te situacije, da ona još uvek nije spremna da priča za srpske medije, ali vidi se onako u njenim očima i dalje iskreno da budem strah kada se pomene Damir, jer to šta je on radio kao njen trener i kao njen otac je zaista nedopustivo. Ali Jelena, ti si tada nama rekla da ona kasnije malo tebe pratila i tvoj teniski rad, da te malo i pohvalim, i rekla je kada dođeš u Melbourne tebi dajem intervju, ti jedne godine nisi otišla u Melbourne, ali sve su prilike da bi naredne možda mogla, možda. Da ne obećavamo sve. Tako da očekujemo tebe intervju. Ajde, nadam se da će Jelena prihvatiti. Ja imam poruku gdje je ona rekla da će mi dati intervju kada dođem u Melbourne. Tako da se nadam da je to izašao je i film o njenom životu i knjiga koju je ona napisala. Pa nadam se eto, da je taj strah makar malo manji, iako ja verujem da traume koje ona ima doživotno će je pratiti. Ako se sjećaš, ona je pomišljala na samoubistvo, ta knjiga koju je napisala Salome. Vidite kako je to lepa devojčica bila. Da vam kažem, ne mogu to reći, ovo je sa Filipusom kada je osvojen taj neki njihov, kako bih rekao, to je više egzibicija, ali tako, Medo, kako je to? Da, a ovo je sad sa Australijan opera. Samo on je i tada govorio o njoj, pa kako samo otac možda govori o ćerci, prisjećao se neke njene bele haljine i kako je ona udarala tu loptu, ali nažalost i za te očigledno roditeljske ljubavi postojala jedna ogromna spirala nasilja koja je bila katastrofalna i po celu tu porodicu. Ja vidim da ona često i varila sa kilogramima, ona je govorila o nekim svojim zdravstvenim problemima, ali sigurno se tu krije ozbiljno psihički problem, zar ne? Pa to je sigurno. I ja kada i pričam sa sportistima, a posebno sa sportistima čiji su roditelji njihovi treneri, uvek mora da se postavi granica dokle im je trener roditelj, a odakle im je trener. Tako je. Da. I nije se ispostavilo kao najbolja opcija da roditelji budu treneri. Pogotovo što Damir ima veze s tenisom. Tako je, da. On nije lopticu nikad udario. Da. Pa dobro, to je istina, ali za onako stvarno za napredak i da biste dosegli taj neki vrh, uvek je pipava je onako ta granica između ja sam ti roditelj i moraš da me slušaš, ali pa onda može, da koristiš. Ali može, Medička, draga, imamo Vilagoš, imamo Topić, partnere u atletici, dobro, to funkcioniše vrhunski. Odlično, podržavam sve. Ali ima neki primjer u tenisu da to dobro funkcionisalo?
Pa, sad evo razmišljam, sad si me malo uhvatio. Ja mislim, Cicipa se svađa sa svojim ocem. Novak je praznio svoju ložu. Novak kad ali Srđan nikada nije bio Novak u trener. Ne, i nikada. Novak vrlo dobro zna. Boga mi i Srđan dobro treba zna. Da mu, Boga mi i Srđan gdje mu treba tata u životu, a gdje mu treba Srđan trener. Srđan njemu mogu da bude trener da je htio sa 17 godina, ali nije htio Srđan nikad to da bude. Dobro, Srđan bi možda mogao da bude, ali možda skijanje, ukoliko želiš da budeš Novak Đoković, nemoguće da ti Srđan Đoković bude sve vrijeme trener. Uz dužno poštovanje. Uz dužno poštovanje, naravno, ali moraš da ideš non stop napred, tako i Nole pokazao. Ja samo zamišljam kad bi se Novak drao onako na Srđana koji se drao na Ivaniševića. To bi morali da ih razdvajaju. Stric Goran i mama Dijan. Šalim se. Naravno, ova je tema nevjerovatna. Otkud baš u tenis ovakva spirala nasilja? To me zanima. I da li je to možda su velike pari opcije? Ali pre svega, ti si sigurno pričali sa mnogim igračima na turu, igračicama. Jel oni pričaju o tome nekom nasilju koje postoji među roditeljima i decom? Tu je bilo i dosta teniserki, ja se sećam. Bilo je, kako da ne. Bila je i Jennifer Capriati, bila je i Mary Pierce, bila je i Marion Bartoli, bila je i Hrvatica Mirjana Lučić-Baroni. Ona je isto imala tešku priču. Tako je, ona je imala baš tešku priču i baš Goran Ivanišević je njoj dosta pomogao da je spasio od oca nasilnika. Mislim, sigurna sam da oni pričaju oko te teme, ali se nikada nešto glasno ne priča sve do onog trenutka dokad neko ne istupi javno i ispriča svoju priču kao što znamo priče ovih teniserki. Verovatno, zato što je veliki novac zastupljen u tenisu, verovatno je i toliki pritisak roditelja na decu da moraju njihova deca da uspeju. Ali to je jedan, ako mene pitate, jedan potpuno pogrešan put, jer sva deca ne mogu da budu Novak Đoković i sva deca ne mogu da budu pa ni Jelena Dokić, ni Ana Ivanović, ni... Oni ne moraju. Tako je, ani ne moraju. Pogotovo batinama, tako neće postati. Samo kratko, ovaj monstrum što ga vidimo sada na slici je automatski suspendovan. Pazite, u njegovu odbranu, on kaže, nijedan Bošnjak, nijedan Srbin ne može da voli više sve dete od mene. Pa ne radi se o tome ni u Srbinu, nijedan čovjek na svetu ne može da voli više tvoje dete od tebe. Ali zato budi roditelj kakav treba i kaže, 12 mjeseci ja snovno treniram za uspeh na ovom takmičenju. Ovo je dete pionirsko, ovo nije zvaničan turnir. Oni tek počinju da budu zvanična takmičenja od kadeta, gde se broj. Ja sam jučer pričao sa generalnim sekretarom našeg tekvondo saveza koji kaže da su svi ljudi zbunjeno gledali šta se desilo, da su pritrčavali sudije. Ovo se čak i ne boduje. Ovo je dete od 8-9 godina. 8 godina. Zamislite vi to, da vi stučete nekoga. Ja mislim tu, naravno, grešna mi duša, ne mogu da tvrdim, ali zato što je Srpkinja je pobjedila, da je moguće i da je to veliki problem, ali ne može ni jedan Srbin i Bošnjak da voli više moje dete od mene. Znači, zamislite vi taj nivo svesti kod toga oca, roditelja. I on tuče ovo dete. Kakve svesti, Ivane, kad je udari ovako krvnički sposob? A i ovo dete, ja mislim da više plače što je iznevrilo svoga oca nego što je boli ovaj udarac, zato što ona verovatno naviknuta da nju neko udara kada nešto nije u redu. Katastrofa. Jelena, moram da te pitam, da li ti možda misliš da ovakvi roditelji na ovakav način leče neke svoje frustracije kroz svoju decu? Možda očekuju od njih da im obezbede, ne znam, bogatstvo ili ne znam šta, nekakve velike trijumfe koje oni nisu, recimo, u mladosti. Pa sigurno. Ja sam sigurna u to što si ti rekla da to postoji, ali problem stvaraju samo svoje deci i nikome više. Ja sam pričala sa, dosta sam radila nekih intervjua sa majkama i očevima naših sportista. Nikada nisam čula rečenicu mi smo njih vodili na treninge i bavili smo se njima zato što smo želeli da oni postanu uspešni sportisti, najbolji na svijetu. Ja sam prisustvovao tim pričama. Neki od njih su ih molili da prekinu, da treniraju, da se vrate u školu. Tako je, da. Ako nije usađeno u detetu... Svi su željeli samo da njihova deca uživaju u sportu, što je zapravo i poenta. A ne da se sada tu leče neke frustracije, da se deci nabijaju kompleksi više vrednosti, da se roditelji tuku pored borilišta. Imali smo i onaj primjer na vaterpolo utakmici gde su se roditelji isto tako nekih nižih kategorija pobili na tribinama. Mislim, to stvarno ne... A kad se bio međusobno, to mi je mnogo lakše nego ovo kada tuku decu. Ma, meni je to sve nedopustivo. Ma, da, to je potpuno nedopustivo što roditelji rade, iskreno. Apsolutno. Uđi u jednu Viber grupu, prva džaka prvaka. Tako je, da, to je tek verovatno noćna mora.
Dobro, Jelena, hajmo molim te na neke malo vedrije teme za kraj, to je mnogo vedrije. Kada ćemo ponovo da vidimo Novaka Đokovića na terenu i kada će da osvoji novi Grand Slam turnir? Ti to sigurno znaš. Tako je, pričala sam sa Noletom baš pre neki dan i to su naši čitaoci na Sportalu mogli da pročitaju. On se na teren vraća prve sedmice u 2025. godini. Dakle, igraće pripremni turnir pred Australian Open. Evo ga igraće, nove. Tako je, igraće Australian Open. Pre toga njega i dalje čeka odmor. On će uskoro otputovati u Malagu, gdje će biti na oproštaju Rafaela Nadala od tenisa, a nakon toga putuje u Buenos Aires, gdje će igrati i egzibiciju sa svojim velikim prijateljem Juanom Martinom Del Potrom. Nakon toga, verovatno, putuje u Dubaji na pripreme i posle toga Australija, kao što sam rekla, pa držimo Noletu palčeve za 25. Grand Slam baš u Melbourneu. Seva, bi te bilo poslati u Melbourne. Seva, evo ja kažem. Seva, hvala ti mnogo što si večeras bila sa nama. Hvala, do neke sljedeće teniske priče. Hvala vama. U Beogradu pohapšeni Kavčani koji su planirali da ubiju Luku Bojovića. Po drugi put za godinu dana sprečena je njegova likvidacija. Jedni tvrde da mu je ucenjena glava, drugi da je Bojović tempirana bomba. U maju 2020. u Kijevu pokušali su da ubiju Radoja Zvicera. Napadači ga je sačekali na ulici dok je on džogirao. Vođu Kavčana spogađate spasila supruga Tamara, zapucala ka ubicama i rasterala ih. Meni deluje da je amaterski urađen, znate, nepromišljeno. Ili su mnogo ti ljudi bili sigurni u sebe da će uspeti u svojoj nameri. Oni su mogli njega vidjeti, kad pogledate okolina ovog lica mesta gde je bio pokušaj ubistva ovog Radoja Zvicera, pogledajte što ima zgrada. Tu da se namontirao neko da je iznajmio neki stan ili nešto, snajperi. Hoćete da kažete da su hteli, oni su i mogli? Pa nije da su hteli. Ja kažem, znate, u svakom poslu ima voluntarizma, znači amaterskih postupaka. U svakom poslu, i u kriminalnom, i u ovom svakodnevnom našem životnom, ljudi nekad potcene nekoga i završi se kako se završi. Slične pokušaje likvidacije izbegao je i drugi vođa Kavčana, Slobodan Kaštjelan, baš kao i Andrija Drašković i Ljubiša Buhačume, ali i političar Vuk Drašković i biznismen Milan Beko. O planiranim likvidacijama Luke Bojovića, neuspelim atentatima, ali i opasnosti od novog, ponovnog raspustavanja rata Kavčana i Školjaraca, večeras razgovaramo sa starijom od sestre Bogosa, Bojanom Bogosa, urednicom Hronike Blica. Bojana, hvala ti što si opet sa nama, ali dozvolit ćeš prvo našem kolegi Ivanu da uživa u svom omiljenom delu emisije i da nam na našem videozidu predstavi najpoznatije slučajeve sprečenih likvidacija i neuspelih atentata. Ivane, izvoli. Bilju, samo ću ti reći da nam je Bojana rekla ovi gospodina Draškovića i Andra Draškovića da bolje mi malo pričamo, mi smo stari, mi se bolje sećamo toga nego ona. Tako, nemoj mnogo da je propitujemo za ove iz 20. veka. Šalimo se, Vuk Drašković. Pazite samo ovo. Oktobar 1999. jun 2000. To su manje od godinu dana uticani političar toga doba. Vuk Drašković je preživio dva atentata, a mnogi su stradali, pogotovo u ovome prvom, tačnije samo u prvom, u isceniranoj saobraćajnoj nesreći na Ibarskoj magistrali. Ubijen je telohranitelj i saradnici Vuka Drašković, lider SPO-a, preživio atentat u kojoj je bila umešana DB. Tu su nastradali i rođaci braća, tačnije njegove žene Danice Drašković. Ovoga se dobro sećam, sam bio tek punoletan, nisam ni bio još punoletan, trebao sam da krenem u četvrti srednje, kada je sve crnogorske medije preplavila slika Vuka Draškovića sa povijenim uvetom. Pucano je na Draškoviću u njegovoj kući u Budvi, tačno mi se to bio stan, nisam siguran. Ispaljeno je 5 metaka, pogođen u predelu uha, drugi ga okruznao. Znam da je tada Danica Drašković vikala na policajca, on je nju smirivo govorio, smiri se, Dano, smiri se, Dano, to su neverovatne scene. Andrija Drašković, oktobar 2004. kontroverznog biznismena, pokuša da likvidira zemunski klan na autoputu i za autopokretu, znači onako filmski, pucao je Svetko Kalinić, ubijen je Drašković i telohranitelj, Svetko Kalinić je zbog toga i osuđen. Milan Beko, toga se također, Beko, toga se svi sjećamo, jul 2015. poznati biznismeni, teško je ranjen u sačeku, ispred njegove kuće u Senjaku. Pucač je osuđen, ali nalogodavci
nisu nikada nađeni. Tu je mnogo kontraverzi bilo oko toga pokušaja ubistva i to smo pričali o tome. Slobodan Kašćelan, jun 2016. na jednog od vođa Kavčana u Novom Sadu ispunio 15 hitaca dok je bio u kolima. Teško je povređen, ali je preživeo. Crnogorska policija januara 2021. sprečila likvidaciju u Podgorici, planirani eksplozivom da raznesu njegov blindirani auto na semafor. Znači dva puta, neverovatno. Ovo je vrlo interesantno. Također, Miodrag Dake Davidović, kontroverzni biznismen iz Crne Gore, decembar 2019. Znači, to je ono najuzavreliji onaj period kada su krenule i litije u tom periodu kada je usvojen zakon o slobodi veroispovesti. On je bio u tom trenutku prosrpski orijentisan, tačnije opoziciono orijentisan. Pucalno je snajperom dok se nalazi u lobiju hotela Crown Plaza. Pogođen je u ruku u njegovom društvu, što je vrlo interesantno. Bio je tadašnji vladika Joanikija, a on je danas mitropolit koji je u Crnogorsko-Primorski nakon Amfilohija Radovića. Rado je Zvicer, maj 2020. O tome faktički smo sve rekli i ispričali. Tamara Zvicer je neko ko je glavna zvezda tog neuspolog pokušata tata, je uzvratila paljbu, supruga, teško je ranjen, ali je preživio, za njim se dalje. Traga i Luka Bojević, o tome smo pričali u prethodnim emisijama. Maj 2024. novembar 2024. isto jedan kratak rok. Vremenski je prošle nedelje u Beogradu i uhopšeno četvorica Kavčana za koje policija sumnja da su planirali likvidaciju Bojevića. I tada je bila Bojana sa nama i pričala da su to tek stariji, jel tako, punoletnici, da ne znamo šta će oni reći, da li će reći, ali o tome ćemo Bilju pričati. Izvolite, vas dve dame. Hvala, hvala ti, Ivane. Bojan nam kaže na početku da li ima nešto novo oko najaktuelnijeg slučaja planirane likvidacije Luke Bojevića. Da li su osumnjičeni saslušani? Nažalost, nema apsolutno nikakvih novih informacija. Osumnjičeni su se branili ćutanjem. Jedan od njih je negirao krivično delo koje mu se stavlja na teret. Čekaj, ti si rekla ti stariji punoletnici bi možda mogli da se slome, ali na kraju ništa, je li? Nažalost, ne. E, sada šta će biti u daljem toku postupka, koji ih zastupa, koji ih brani i kada budu suočeni sa dokazima koje su tužilaštvo i policija prikupili, a koliko imamo informacije, to su brojni dokazi, gde će se utvrđivati i DNK njihov na tim dokazima, na oružju pre svega, na automobilu, na garaži. Prosto, ceo taj postupak treba da ide nekim svojim tokom i ja zaista ne želim da izgubim nadu u to da kada budu suočeni sa apsolutno svim dokazima i kada budu suočeni sa kaznom koja im preti, jer i za planiranje ubistva preti kazna jednaka kao i za ubistvo, oni možda pod tim pritiskom i priznaju izvršenje ili otkriju neke nove detalje gde bi istraga mogla da ode u pravcu toga da se i pronađu nalogodavci. Ovo je već drugi put da je sprečeno ubistvo Bojevića, a bio je još jedan, u najmanju ruku, sumnjiv slučaj. Da li to znači da Luku Bojevića čuva policija? Mi nemamo zvaničnih informacija da njega čuva fizički policija. Ono što je činjenica jeste da posle svega ovoga on je jedna bezbednosno interesantna osoba policiji i tužilaštvu, da oni na osnovu operativnih saznanja jednako zajedno i sa BIOM vrše provere, proveravaju navode, istražuju sve to. Jednostavno, oni vode neku svoju istragu i vode računa da se ne desi, da se ne ponove krvoproliće koje su bila prethodnih godina na ulicama Beograda i Srbije zbog nekih sukoba od ranije i zbog neke odmazde, da li to krvna osveta. Ovo su snimci deportacije, je li tako? O kojima smo već pričali iz Španije. Jeste, jeste, da, to je kad je Luka Bojević stigao u Srbiju. Znači, jednostavno, smatram da Luku Bojevića fizički, to nemamo nikakvu potvrdu, ne čuva policija, znači on nema policijsku pratnju, ali da je na nekim smotrama da posmatraju njegovo kretanje, ali i kretanje ljudi oko njega, i tekako mislim da se to rešava. Da se šta to prati. O ulozi Luke Bojevića nedavno je u Blicu uživo govorio i Božidar Spasić, bivši operativac državne bezbednosti. Poslušajmo ga. Kad je on izašao iz zatvora na aerodromu Beograda, imaju posebne prostorije služba državne bezbednosti, posebne prostorije policija, sa njim je obavljen razgovor. Rečeno mu je da policija raspolaže informacijama o tome da planiraju da ga likvidiraju Kavčani, da planiraju da ga likvidiraju određene beogradske grupe i tako dalje, da je vrlo važno da se ponaša na taj način da zaštiti sebe, jer znaju da će svaki napad na Luku Bojevića predstaviti
zašto govorim tempir bomba, ponovo aktiviranje rata, rata i svih oružja. Drugo, porodica Bojević, njemu je ubijen brat. Ona je, znači, u nekoj krvnoj osveti. Ne mogu ja da verujem da Luka Bojević će da pređe preko toga. I tu su, zato je s njim razgovaran. Bojana, da li se slažeš da je Luka Bojević tempirana bomba i da je njegova glava u neku ruku ucenjena, kako se kaže? Mi zaista ne možemo tvrditi da je Luka Bojević tempirana bomba, jer do sada, od kada je on deportovan u Srbiju posle izdržavanja kazne, nije postalo ni jedno krivično delo za koje se on sumnjičio. Ne mislim samo to, nego vidimo da su pokušala, sumnja se su pokušala, da su dva puta pokušala. Da, u vrlo kratkom vremenskom periodu. Ne mislim da će on da napravi neki eksces, nego... Da je njegova glava ucenjena, vrlo je moguće. Pa, to je sama tempirana bomba ako nekom se desi ubistvo ili pokušaj ubistvo grada. Vrlo, vrlo je moguće. O tome su čak i pisali nešto i crnogorski mediji prethodnih dana, gde se sumnja da postoji neka odmazda i da je neka odmazda tu u pitanju i da će se tek dešavati zločini. Međutim, zvaničnih informacija od nadležnih institucija, što iz srpskog tužilaštva, što iz crnogorskog tužilaštva i policije, mi apsolutno nemamo nikakvu informaciju. Činjenica jeste da neko, ako tako možemo da nazovemo, radi o glavi Luki Bojoviću, ali ko je to u ovom trenutku još uvek nije poznato i ne znam da li i koji tragovi tužilaštvo i policiju vode ka tome da se utvrde nalogodavci. Osim toga, da se sumnja da je u pitanju Kavački klan. Da li je to lično Radoje Zvicer, da li je to možda Slobodan Kašćelan, kojeg smo malo pre pominjali, ili neko drugi u ovom trenutku... Rat sa Šaranovićima ili tako da je krvna osveta. Pa, sa Šaranoviće, to je davno okončano smrću oba brata. Tu mislim da nema prostora da se razvija takva vrsta krvne osvete, ali da se... Prosto da rat klanova Škaljarskog i Kavačkog davno je prerastao u krvnu osvetu. Tu su ubijeni veliki broj ljudi ubijeno. Evo imali smo i primer Jovice Vukotića, čiji je otac ubijen u krvnoj osveti u ratu Škaljarskog i Kavačkog klana. Tako da taj rat klanova davno je prevazišao rat klanova zbog droge. U tim raznoraznim ratima je Luka izgubio i brata svoga. Upravo to. Tako da sve to poprimilo oblike krvne osvete, a ne rata zbog nekih 200 kg kokaina koji su u pitanju kada je krenuo rat. Kako kažu da je sve krenulo, da. Onako filmski najzvučnija neuspešna likvidacija svakako je pokušaj ubistva Radoja Zvicera u Kijevu, to je ono o čemu sam pričao. Em što su sve snimile kamere, em što je ubice oterala supruga Tamara kada je onako pripucala iz onog nekog pištolja. Se sjećaš toga? Kako ne? Svi i dan danas se o tome piše i izveštava. Da. To je jedan... Ako se radi o nekom kriminalnom milijeu, evo vidimo kako oni beže, tako trče, pucaju njega u ovo trenutak kada oni baš pucaju njega, on veže i vraća se više puta. Osumnjičeni su tada napravili... Ona je sad izašla pucala, je tako? Ovo je taj smart ili nešto u čemu su oni pobegli? Ono što je zanimljivo, baš za konkretno taj slučaj, zapalili su i auto, jeste da je to klasičan pokušaj likvidacije amaterski urađen. Oni su napravili brojne greške. Greške početnika, da. I oni su vrlo lako uhvaćeni. Tako da Tamara Zvicer i da nije nešto bila vešta sa oružjem, mislim da bi mogla da spreči. Nemoj, molim te da umanjuješ njen značaj i ulogu. Nemoj da mu rušiš nešto. Nemoj meni, ne meni. Ona je poslala heroina mnogim muškarcima koji govore da bi je ženili, da bi rado voljeli da imaju takvu ženu koja bi pripucala za njih. Tako da šalu na stranu. Jeste onako izgledalo ono... Prilično neobično mora se priti. Pa jeste, ali i to su mladi momci koji su učestvovali u pokušaju atentata na Zvicera. Oni auto nisu zapalili kako treba. Sve je bilo amaterski, tako da zaista mislim da je bilo ko da se našao tu, vrlo lako bi ih zaustavio. Bojana. Kako, odlučila si da umanjiš ulogu Molim Tamari? Molim te, nemoj to više da pričaš. Ja moram da te pitam. Dakle, kako su Škaljarci uopšte saznali gde se krije Zvicer? Da li se zna koliko je trebalo da bude plaćena ta njegova likvidacija?
Zvicer je u ovom trenutku, ali ne samo u ovom trenutku, nego u posljednjih 10 godina, možda najtraženiji kriminalac na Balkanu. Za njim tragaju sve moguće bezbednosne službe, policije, tužilaštva, ali paralelno sa tim njegovi suparnici. Kako se saznalo gde se on nalazi? Nema konkretnih informacija, to je sve od uha do uha. Kao što su otkriveni njegovi saradnici u Turskoj prošle godine, to je na osnovu nekih grešaka, na osnovu Sky aplikacije, na osnovu svih tih nekih sitnih momenata, svi oni to prate i naravno Kavački klan i Škaljarski klan imaju i svoje krtice tu i onda se međusobno odaju. Naravno, ono što je važno... Je li možda praćena preko žene? Je li postoji ta opcija? Ne. Ono što mi za sada imamo informacije je da nije praćen preko Tamare Zvicer, ali ono što je činjenica jeste da kriminalci poput Radoja Zvicera jure se na sve moguće strane, pokušavaju da se svaka jedna jedina informacija bi možda bila novi trag ka njemu. Tako da je to bio onaj slučaj u Panami kada je pucano na njegovo obezbeđenje. Niko nije mogao da veruje da se on tamo krije. Pa se sumnjalo da je on čak ubijen. Ispostavilo se da su ubijeni njegovi telohranitelji i da je on uspeo to da izbegne za bukvalno milisekundu. Ana, videli smo malo pre njegovu sliku i kako on je nekada izgledao, možda i danas tako izgleda. Nekoliko sagovornika ovde kod nas u studiju je prokomentarisalo da mi u stvari ni ne znamo kako on danas izgleda, da je možda uradio neku estetsku operaciju. Da ne izgleda kao ovde na ovoj našem volu. Tako je, da ne izgleda ovako i da je možda i šeta ulicama Beograda ili neke druge svetske metropole i da to nikad nećemo saznati, da ga nikada nećemo uhvatiti. Da li ti misliš da... da su mu za petama i da li su mu bliži, da li će Zvicer biti konačno uhapšen. Da li se da se očekuje svakoga dana njegovo uhapšenje, ovi naši sagovornici priče. Da li si ti optimistična? Ja sam optimistična, imajući u vidu poruke sa Sky-a do kojih su došli kada je razbijena Sky aplikacija, zato što je Radoje Zvicer jedan od možda, tako da kažemo, retkih kriminalaca koji je voleo da se fotografiše i da šalje svoje slike iz teretane, iz slika selfie u ogledalu. Nova generacija mafije. Poprilično bio aktivan na tom Sky-u i ne vidi se da je on nešto mnogo promijenio svoj lični opis, osim što je možda na nekim slikama pustio bradicu, malo se nabildovao i to je to. Ali fizički njegov lik i dalje je gotovo isti. O tome smo imali priliku, mi koji smo eto... srećom, i videli optužnice protiv i klana Veljka Belivuka i protiv Kavačkog klana, gde se vidi kako on šalje svoje fotografije svojim saradnicima da se pohvali ili da im nešto poruči. A za razliku od vođa Školjaraca koji su svi redom pobijeni, Kavčani su imali više sreće. Slovanka Ćelan je više puta izbjegao likvidaciju. Zar ne? Evo, pričali smo i to i u Srbiji, ali i u Crnoj Gori. Da, Slobodan Kašćelan je imao sreće, jednom je pucano na njegovu Novom Sadu. Tad je bio sa svojim telohraniteljem, ispaljeno je 14 ili 15 metaka u njegovom pravcu, a drugi put je bilo, možemo sad reći, relativno skoro, iako baš i nije, kada je tadašnji tužilac izašao u javnost i rekao da je pod njegov automobil stavljeno više kilograma eksploziva i bio je cilj da se on raznese. Oni su uspeli da spreče tu likvidaciju. A vezano za Slobodana Kašćelana, eto, on je jako visoko rangirani pripadnik Kavačkog klana, odnosno vođa. I evo, nedavno se desilo da je on, istekli su mu razlozi za pritvor, on je pokušao da izađe i na kapiji iz puškog zatvora, njega su opet uhapsili. Kao da mu na neki način crnogorske bezbednosne službe ne dozvoljavaju da napusti prostor zatvora, jer sumnjaju da će ga neko ubiti. Da li se saznalo ko je tada pokušao da ubije Kašćelana? Pričalo se da je Jovan Vukotić za glave Zvicera i Kašćelana nudio 4 miliona evra. Da li je to bio okidač za osvetu likvidaciju vođa Škaljaraca? Oni svi nude neki novac da se ubije ova strana. Ovo je na kraju tako Jovan Vukotić. To je pokojni Jovica Vukotić. Da, on je ubijen u Turskoj pred ženom i malim detetom. On je nudio novac da se ubije i Zvicer, da se ubije i Kašćelan, ali
zvaničnih informacija o nalogodavcima takvih vrsta likvidacija i planiranja zločina nikad do kraja nisu razjašnjene. Nikada nije zvanično utvrđeno ko je nalogodavac da bi on mogao da se procesuira. Uvek je ostajalo na tome da se sumnja, ali dovoljno dokaza za tako nešto nikada nije bilo. Opet bih napomenula Sky aplikaciju koja je razbijena i koja je zaista došla do toga da se veliki broj kriminalaca što u Srbiji, na Balkanu, ali i u svetu uhapsi. Ta Sky aplikacija je jedan važan dokaz jer se tu mogu izvesti brojni zaključci, brojni dokazi koje će na kraju dovesti... Kao puzzle, jer tamo kad se slaže, kao slagalice. Da, jer su oni bili nesmotreni u tome i slali su poruke, fotografije, predlagali su, nudili novac i to bi možda moglo da bude jedan od važnijih dokaza da se veliki broj slučajeva razreši i da se dođe do osuđujuće presude i da konačno neki nalogodavac odgovara. Pored kriminalaca imali smo i dva neuspešna atentata svojevremeno na Vuka Draškovića, o atentatima na njega, ali i o mogućnosti da krivci uskoro završe na slobodi. Za Blic uživo pre nekoliko dana govorio je sam Vuk Drašković. Ovo je otvaranje krvave kapije državnog terorizma iz 90-ih. Ovo je zahtev da se rehabilituju teroristi, da se ponovo ubijaju ubijeni, da se ubije poredak pravde, morala i svih ljudskih obzira u Srbiji. O kakvom je terorizmu reč? Šef države je naređivao likvidacije političkih protivnika. Šef državne bezbednosti i jedinica državne bezbednosti za specijalne likvidacije organizovala i izvršavala ta ubistva. Ovo je državni terorizam iznad kojeg ne postoji teže krivično delo. Govori se da su odležali polovinu kazne. Milorad Ulemek Legija je osuđen na 4 kazne po 40 godina zatvora, ukupno 160. Osuđen je za masakr na Ibarskoj magistrali, četvorica ubijenih. Osuđen je za ubistvo predsjednika Srbije Ivana Stambolića, za ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića. Osuđen je i za pokušaj moje likvidacije u Budvi. Sve te zločine organizovao je šef državne bezbednosti, a naređivao šef države. Bojana, u četvrtak će biti tačno 10 godina od pokušaja ubistva biznismena Milana Beka. Da li je ono razjašnjeno i ko je odgovarao? Podsjeti nas. Zbog pokušaja atentata na Beka osuđen je Aleksandar Zdravković na 13 godina zatvora. Ali nikada, evo ni do dana današnjeg, nije utvrđeno ko stoji iza toga. U tom postupku koji je trajao godinama, više puta je vraćeno na početak, apelacija je prvostepenu presudu vraćala, pa i tako sve je išlo u nedogled. Teretila si Maja Adrovac, supruga Ivana Adrovca, koji se nalazi na izdržavanju kazne zatvora zbog sumnje da je jedan od pripadnika grupe Pink Panteri, pljačkao je zlatare po Evropi. Njen DNK je nađen na jednoj od čaura. Međutim, uprkos brojnim izvođenim dokazima, nikada nije moglo da se utvrdi koja je njena uloga bila u tome i ona je pravosnažno oslobođena. Tako da sve je ostalo na tome da je Aleksandar Zdravković kažnjen, on je pravosnažno osuđen i na tome se završilo. Ono što je zanimljivo za taj slučaj jeste kada je pre nekog vremena Beko trebalo da svedoči na tom suđenju, rekao je kako vreme prolazi, sve više je uveren da je Zdravković pucao na njega. Ali na tome se završilo. Eto, da podsjetim samo na Beka je pucano ispred njegove kuće na Senjaku dok je bio u vozilu sa svojim vozačem. Bojana, veliko ti hvala što si večeras bila sa nama. Mi te očekujemo naravno i narednih dana. I tebe i tvoju mlađu sestru i pozdrav celoj porodici Bogoslav i vernim gledalcima sa Karaborme. Znaju i oni kome se radi. A vi gledalci u nastavku programa gledat ćete i ove teme.
treća beba preminula od velikog kašlja, a sve više zaražene dece od malih boginja Varičela ispraznile beogradske vrtiće. Šta se to dešava? Čule se eksplozije, video se i plamen iz aviona. Svih 265 putnika i članove posade su preživali, a glave umalo da im dođu ptice. Prvo su se začule male eksplozije, zatim se zapalio motor aviona. Brzom reakcijom pilota nad Rimom izbegnuta je tragedija. Ispaseni su životi 249 putnika i 16 članova posade. Do incidenta koji je mogao da preraste u tragediju, prema prvim izveštajima, došlo je zbog udara jata ptica u letelicu. Tačnije u motor aviona koji se zatim zapalio. Ovakvi incidenti skoro su pa svakodnevnica. Od 1988. prijavljene su 262 smrtna slučaja zbog sudara sa pticama i 250 uništenih aviona. Najveći broj tokom poletanja ili sletanja. E sad, najpoznatiji slučaj je onaj iz 2009. kada je let US Airways-a naišao na jato kanadskih gusaka nakon poletanja iz Njujorka. Oba motora aviona se otkazala, ali je pilot uspešno uspeo da leti na reku Hudsona, glumio ga je Tom Hanks kasnije o kreditizaciji cele te priče. O pticama koje čuvaju avione, koji poleću i sleću na Beogradski aerodrom za Blic televiziju, govorio je i sokolar Hani Girgis. Najveći problem što se tiče aviona, ti materijali koga su, da kažem, i avioni napravljeni su, koliko jaki, toliko opet, da kažem, i krhi. Konkretno u jat tehnici gde su hangari, tu ptice vole da se sakrivaju u tim hangarima gde se održavaju avioni zato što se sklanjaju od vremenskih neprilika. Da li su to vremenske neprilike visoke temperature ili niske temperature. Razne ptice kao što su golube, vrane, čavke vole da se zavlače i onda uriniraju na avione koji su sveže ofarbani i koji se rade delovi. Pa se dešavalo da vrana, pošto voli sjajne delove, uzme neku maticu, neko parče gvožđa i onda baci sa te velike visine, može da probije oplatu aviona. Isto tako se ptice grabljivice koriste na poslovima biološke zaštite, gde čuvamo avione pri poletanju i sletanju. Šta to znači? To je takozvani taj bird strike, gde avion kada poleće može da se desi da udari u jato ptica i samim tim ako se slupa sa pticama, mlazni motori usisaju jato ptica i može da se sruši. To se već, nažalost, dešavalo. Da se ne bi dalje to dešavalo, svi aerodromi sveta, pa i naš, imaju takozvanu tu sokolarsku službu i sprečavaju na taj način tako što imaju svoje sokolare, gde sokolari rasteraju sve te neke neželjene ptice koje se mogu naći u tom trenutku na pistama. Da li treba da se plašimo ptica kad sednemo u avion? Kako se boriti sa ovim problemom? Da li je avio saobraćaj i dalje najbezbedniji vid prevoza? O ovim i mnogim drugim temama, aviotemama, naravno, večeras razgovaramo sa Petrom Vojinovićem, glavnim i odgovornim urednikom portala Tango Six. Petra, dobroveče. Biljo, ja moram da odmah uđem. Petra, dobroveče. Dobroveče. Ja vas, ili mogu li na ti? Možemo na ti. To mi mnogo više odgovara. Ja te pratim na Twitteru i baš onako, kako bih rekao, pažljivo slušam i upijam o tebe brojne stvari i o preporuke knjiga, filmova, sve iz avioindustrije, ali me djelimično i nerviraš zato što ja se mnogo plašim aviona, tačnije letenja, i meni je svaka turbulencija pucanju srce, a ti do te mere to predstavljaš kao neku normalnu stvar. Čak i za ovo sam čitao tekst iz Blica, pa smo ga mi onako, što bi se reklo, pojačali, gori avion, putnici se plaše. Ti si rekao, svaki deo u ovome nastanemo je onako, delimično istinit. Tako da ti kažem, molim te, daj malo i nama koji se plašimo aviona, daj nam, da u stvari ti našo hrabriješ, kako ja bolje razumijem. Ali daj malo razumevanja. Tebi letiti avionom je kao ono, walk in the park, što bi rekli Englezi, tako? Što ja uvijek volim da kažem, dakle, to je bukvalno moderna magija, da vas neko, dakle, stavi u stolicu, popne vas na 10 km visine i vi za, ne znam, sat i po vremena preletite nekom magijom do, ne znam, Beograda do Londona. Cela ta priča je prilično ovako tehnološki, operativno, kompleksna i uprkos svim tim nekim internim i eksternim uticajima. Interni uticaji mogu da budu, dakle, kada se desi na svakih, ne znam, 10, 15, 20 hiljada letova da je neko u nekom održavanju nešto propustio, da je neki pilotski, to je ljudski faktor u pitanju, što je zapravo najčešći uzrok. Dakle, sve možemo da
projektujemo sa stepenima redundantnosti, dakle da je to sve bezbedno. Ljude nikada ne možemo da do kraja kontrolišemo i onda imamo ove eksterne faktore, dakle koji su se baš i dogodili u ovom slučaju, ali opet, dakle, da budem, jeli, ponovo iritantan, sve je to i dalje statistički dokazano, matematički, dakle, bez nekog mog impresionizma ovde, dakle, da je to i dalje najbrži, najpraktičniji, najbezbedniji vid transporta uopšte na planeti i da baš kada se dogode ovako neki događaj, dakle, da postoje ili inženjerski projektovani stepeni bezbednosti, pitat ćemo o tome vezano za da li avion može sa jednim motorom, dva motora, uopšte bez motora da leti, i proceduralna vežbanja, dakle, šta kada se ovako nešto dogodi. I naravno da će mediji, dakle, da obrate pažnju kada se nešto loše dogodi. Naravno da nećemo da budemo ovde svaki dan i da pričamo o tome kako je danas bezbednost letelo nekih 30.000 aviona širom planete Zemlje. Već kada se ovako nešto desi, eksplozija, znači bilo ono što se dogodilo je zapravo... A hoće baš bilje da te pita za ovaj. Da vam kažem, dakle, mi smo videli vatru i mi kao laici sa Zemlje, dok to gledamo, kuljva vatra sa jednog krila. Ne deluje nam to toliko bezbedno. Da li je zaista sve motora, izvinite, Petre, molim vas, nemojte sad, evo ja da završim na X-u. Dakle, da li je to sve bilo toliko dramatično koliko to nama laicima izgleda sa Zemlje? Dakle, ono što se dogodilo, kako je naknadno javljeno, je dakle, da je ptica, da su jato ptica da je ušlo u motor. Dakle, mlazni motori relativno jednostavno funkcionišu, kad se to relativno jednostavno objasni. Dakle, da onaj deo napred usisava vazduh, onaj deo posadi kao, dakle, da kažemo, motor sa unutrašnjim sagorevanjem, dakle, izbacuje taj potisak, odnosno rezultat kompresovanog vazduha. Tako je. I u tom principu funkcionisanja motora bitno je da ta velika površina otvora motora mora da ubaci veliku količinu vazduha da bi se on pomešao sa gorivom i iz toga izašao potisak. Kada avion poleće, on zapravo ima najveći mogući potisak. Dakle, najveći mogući, da kažemo tako, laički gas se doda, dakle, ta snaga koja izlazi iz tog motora, da bi on ukupno i poleteo, jer je on u trenutku, baš ovoj koji smo gledali malo pre, zapravo najteži, ima najveću količinu... Evo, gledamo sad kako je to izgledalo kada su oni se prizemljili, ne deluje uopšte tako jednostavno i lagano. Kao da se ništa nije desilo, Boga mi se desilo. Dobro, da. Dakle, ovo je, ako je to taj avion uopšte, nisam siguran. Ne, ovo je gore kokpit Boeinga, to nije. Da, ovo je nešto drugo. Meni su iz režije rekli da pričamo o ovom slučaju. I, dakle, kada je avion na poletanju, on ima najviše goriva. Gorivo nije stiglo da se potroši. On onda logično... Kruže, tako? Govorimo sad o samom ovom dešavanju eksplozije koja se dogodila. Dakle, on mora kroz svoj uvodnik vazduha u motoru da uzme što više vazduha, da ceo taj proces sagorevanja se dogodi, stvaranja potiska. Kada jato ptica uleti, taj, da kažemo, tok vazduha u jako kratkom vremenskom roku iznenada se toliko poremeti, dakle, sve te ptice, cela ta neka strana tela koja odjednom ulete u taj uvodnik vazduha, naprave drastičan poremećaj količine vazduha, odnosno pritiska vazduha koji ulazi u taj motor. I njegovo to podešavanje, tog maksimalnog gasa, znači da on maksimalno ubacuje gorivo u smešu i u tom trenutku dolazi do tog disbalansa dinamičkog pritiska i jednostavno dešava se taj takozvani kompresor stall, odnosno poremećaj toka vazduha, i to se manifestuje tom takozvanom eksplozijom, odnosno tim... A koliko se često to dešava? Koliko često ptice ovako upadnu? Prilično retko, odnosno zbog pojačanja pažnje medija. Bukvalno možete da brojite koliko puta je to završilo medijima. Zaista možemo da kažemo da ovakvi slučaj ima, ne znam, 5-6 godišnje.
mišljenje da se naravno ništa ne dogodi, ali ovo je dakle bila ta tipična, kao kada imate ove, taj takozvani backfire na običnom motoru, dakle kad imate previše goriva koji ulazi, nema mešavinu vazduha, to se dogodilo. U tom trenutku ovo je bila najdrastičnija varijanta, dakle da taj motor prestaje sa radom. U tom slučaju piloti imaju dakle tu vrlo jednostavnu proceduru koja opet s pravom, naravno laičkim pravom, može da bude interpretirana kao dramatična, a to je da oni 50 minuta sad nešto tamo rade u vazduhu, a zapravo moraju da izbace svo gorivo, to jest jako veliku količinu goriva koju imaju, budući da imaju nestandardno veliku količinu goriva jer je u pitanju avion. Tako je, i avion je interkontinentalnog dometa. Dakle, ovi svi manji avioni ne mogu da izbacuju gorivo, ne treba im to. On mora onda da bezbedno sleti, da ima što manje goriva, ne bi li se desilo ako slučajno se vanredna situacija koja se dešava desila zbog nečega što na sletanju može da bude još dramatičnije, da ne eksplodira zbog prevelike količine goriva. A čekaj, Petre, jesi ti gledao onaj klip gde je valjda kod Ellen DeGeneres, ako dobro se izražavam, Leonardo DiCaprio, letio negdje u Rusiji. Da, sjećam se ono, kad kaže, crku nam jedan motor, kao ono, on na onom ruskom akcentu, kao prepriča, kao rekao, ne brini, ima drugi. Znači, on može da leti samo sa jednim motorom. On, avion, svaki avion, bio on neka obična... E, ali samo ti kažem, Leonardo DiCaprio kaže tada bio vrlo blizu smrti. Tako on percipira, čak i Leonardo. Eto, naravno, mislim, percipirao bi ja da me neko vozi, ne znam, u brodu i da ne znam šta se dešava, to je potpuno normalno, ali objašnjenje ovako trivijalno, a to znači dakle, da svaki avion, dakle, bio on neki najmanji aviončić ili ovako ogroman avion, može da leti bez ikakvog potiska. Odnosno, on ima određenu količinu, to svaki pilot zna na pamet, određeni broj kilometara koji može da preleti bez ikakve snage motora na dole. Dakle, to je zapravo jedrenje. U trenutku koji god da ste aviona kojom oba ili četiri motora otkažu, vi tačno znate sa kilometra visine koliko kilometara u daljinu možete da preletite. Najmanji aviončići mogu 16 kilometara, na primjer, sa jednog kilometra visine da lete ako im nestane motor. Ovi avioni mogu i još više i oni uvek imaju te prilično čak i jednostavne kompjutere koje im u svakom trenutku kažu ako ti čak i riknu oba motora, ti možeš da podesiš ovaj ugao poniranja i dojedriš do svog nekog najbližeg aerodroma. Ovo što ste vi malo prepomenuli u najavi, dakle, da se desilo i to je filmski predstavljeno, najdrastičnija moguća varijanta za koju čak i nikada nisu ni imali proceduru. Šta ako mi, toliko je retko bilo inženjerski gledano u kontekstu industrijske proizvodnje, oni kada projektuju te motore, oni su toliko pouzdani da se pre ovog takozvanog čuda na Hudsonu, odnosno Toma Hanksa, nikada nije desilo da oba motora u isto vreme otkažu, jer su inženjerski koeficijenti pouzdanosti otkazivanja te tehnike bili toliko astronomski malo verovatni da oba motora prestanu da rade u isto vreme. To se njima desilo, oni su i to... Dobar film, kako ti to komentariš? Ne, super je film. Film je baš bio rekonstruisan po transkriptima Crne kutije i baš su uradili čak i po vremenskim ovim time kodovima kao što se dogodilo i u stvarnosti. Dakle, sve ono što se vidjelo, dakle, da on bez oba motora i dalje može da leti, ali naravno prilično brzo ka dole, i da je uradio taj takozvani ditching, odnosno sletanje na morsku površinu. Dakle, čak i oni čak rade i inženjerske proračune, dakle, čak i da nemaš pistu, šta onda radiš? Onda, ako si na moru, imaš tačan broj minuta za koji znaju svaku kategoriju aviona koliko će da potone. Što će reći, ako nema u blizini aerodrom, ne brinite se, bit će neka ledina ili neka morska površina. Tako je, dakle, u ovom slučaju morska površina, odnosno vodena površina, gde oni znaju, dakle, tačno koliko minuta imaju dok on ne potone, to je onda projektovano koliko brzo treba da se svi iskrcaju napolje, kada se sleće van nekog aerodroma, što je opet ekstremno rijetko, gotovo se nikad im ne dogodilo. Petra, ja sad zovem suprugu da rezerviše neko putovanje preko Okeanskog koje sam razmišljala, sam otkazivao dogovore. Evo sad je hrabro. E sad, imam neke kolege, a da ne samo ja, da ne budem jedina kukavica ovdje, ja idem, ali letim bez porodice jer se kukam i brukam ih u avionu kad krenu turbulencije, ali nema veze. Koje ne bi seli ni u avion za milion, ni za milion dolara. Koji idu na more samo tamo gdje mogu kolima.
Hajde, daj dodatno da ih otkravimo. Ti si odlično krenuo sa ovim. Ja ti kažem, s tebe kad slušam, ja bih letio. Što se tiče turbulencije, znači poenta... No, što se toga? Poenta tog, da to tako ekspertski definišemo, trešenja svega i svačega u sve moguće pravce i neke percepcije da ćemo svi da poginemo u sljedećih par sekundi. Moramo samo da znamo da avion tehnički, aerodinamički, po zakonima fizike, ne može da padne. Dakle, ono što se dešava da vi u toj velikoj metalnoj cevi osjećate to propadanje, to je samo najobičnija razlika u pritisku, odnosno tom toku vazduha kroz koji avion leti. Glav pitanje. Koliko propadamo? Koliko je stovisina? Dakle, može par deseti, čak i može desetine metara, ali šta je poenta za koliko propadaš, toliko nećemo da kažemo da je to nešto isto kao Arhimedov zakon, naravno nije, ali je nešto slično u smislu da nikada ne možeš da padneš s neba, zato što fizika kaže da avion uvek ide kroz vazduh. Ako uvek ide kroz vazduh, dizajn krila, koji je isti kod svih aviona na planeti i kada u istoriji uvek će biti isti, obezbeđuje da avion može da se održava u vazduhu. Dakle, kad god naleti na taj neku džombu u vazduhu, on se uvek vrati i nikada u tom trenutku kada dobijete taj osjećaj propadanja, dakle, ono što treba da znate je da apsolutno nikada nećete konačno propasti i... Drugo pitanje, vrlo važno. Zašto, po Bogu, pilot? Nekomu tamo kaže, ali on vidi. Ulazimo u turbulentno područje, oblaci su neki. Tamo je neki Ivan Jovanović, on će da kuka, dići će nam paniku. Daj, zaobiđi, brate, taj oblak preleti dole ispod. To mi nije jasno. Oni ne mogu da vide taj fenomen. To je, dakle, zapravo konflikt struja vazduha, dakle, koje dolaze u određeno, da kažemo, ulazak raznih struja, pravaca struja vazduha, nevidljivo je. Dakle, ta turbulencija, postoji ta neka turbulencija u tragu iza nekog aviona, to se ekstremno retko dešava, postoji turbulencija koja se zove takozvani clear air turbulence, koji je, dakle, turbulencija čistog vazduha. Dakle, zapravo ne možete to da prepoznate. Sada postoji neki senzori, odnosno neki načini koji nisu do kraja pouzdani, jer je meteo prognoza nešto što zapravo ne postoji, naravno, osim na televizijama kada se to služi da se popuni program, ali vi ne možete da predvidite meteo uslove nigde, nikada, u nikakvom slučaju. Mogu da se pripreme piloti, dakle, da imaju meteo, sinoptičke karte. A dobro, oni kažu nama, čeka nas miran let ili čeka nas delimično turbulentan. Jer imaju izveštaje prethodnih letelica koje su prošle kroz nešto slično ili imaju već te vrlo jasna upozorenja da se te struje vazduha mešaju i da tako tu nastaje u tom nekom generalnom vremenskom periodu, odnosno prostoru kroz koji se leti, ali to, baš što kažete, dakle, oni ne mogu tačno da kažu, sad ćemo za ovaj minut da ne znam da to obiđemo. Da obiđemo te likve. Jer ne mogu znati to baš predviđeno, onda to malo i preteraju, kažu nemojte ustajati dok ne damo znak za oduzimanje pomoći. Mnogo je oni koji gledaju ove čuvene Air Crash Investigation. Kad sve saberemo, ti si rekao da se najviše dešavaju nesreće zbog ljudske greške, tako? Da li može i tehnika da zakaje? Verovatno može, ali u najmanjem broju slučaju. Pa, da, usled, ne znam, lošeg održavanja, nekih previda, to je moguće, jer je sve što... Kada ste napravili prvi avion, izumeli ste avionsku nesreću. Dakle, logički je nemoguće da se nešto, neka mašina ili neka tehnika ne pokvari, ali aviosaobraćaj, ako bi ga uporedili, na primjer, sa vidom saobraćaja koji, recimo, redovno koristite, na primjer, autobuski, vaš lični automobil, aviosaobraćaj je neverovatno analno, precizno regulisan do besmisla, dakle, da nema ni jedne jedine mogućnosti da ne uradite servis na vreme, da on nije periodičan, da on ne pregleda svaki šraf, da je to toliko preopterećeno regulativom koja, recimo, bi bila toliko prohibitivna i ekonomski i procesno,
u, na primjer, vašem automobilu, na vašem gradskom prevozu. Zato je cijela priča oko avijacije, posebno putničke, preskupa. Dakle, avioni su preskupi, održavanje, platiti... E, to hoće da te pita, Biljo. I jeste, da, na kraju smo teme. Nažalost, imamo još toliko pitanja, ali da, malo vremena. Što nas očekuje u budućnosti? Da li će letanje avionu biti skuplje i jeftinije? Da li nas očekuje neka nova generacija aviona, supersonični, ili koji će moći da prevoze i više od 1000 ljudi? Interesantno je da sada postoji, recimo, u Americi jedan projekat ponovnog, dakle, nečega što liči na Concorda, ali on zbog svog, da kažemo, tog projektovanja ne može da ponese mnogo ljudi i to odmah se prevodi u poslovni koncept, dakle, da to mogu da koriste samo najbogatiji, kao što su mogli i Concord. Masovan prevoz ljudi sa nečim što je brže od Mahovog broja, ne verujem da će ikada postojati. Sve ovo sada što... Koliko je on letio London, New York? Ti znaš. Baš je brz bio, tako? Da, leto je tipa 3-4 sata, tako je. I tada su aviokarte za te letove bile astronomske. Sada je demokratizacija putovanja što zbog low cost aviokompanija, što zbog aviokompanija kao što je Air Srbija, koje nisu toliko jeftine, ali nude recimo više opcija povezivanja, dakle letenja preko više tačaka. Zapravo nude naravno nikad više opcija, što se kod nas tiče nikakve neke dramatične poskupljenja karata, posebno u low-cost aviokompanije. Oni drame svakih godina, tipa na tim kvartalnim svojim finansijskim izveštajima, da se poskupljuju, da će dramatično da poskupi. Naprimjer, Ryanair je rekao da će dramatično da poskupi, dakle, najveća europska low-cost aviokompanija za samo nekih 5 evra i da će umjesto, ne znam, 40 evra da im prosječna karta bude 45 evra. Tako da, aviosaobraćaj za ono što nudi, za ono bezbedno, brzo i praktično što nudi, je i dalje dramatično, disproporcionalno jeftiniji ako uzmemo sve parametre. Evo ja, ako hoću da letim do Podgorice, meni je jeftinije letim do Podgorice, povratna karta, nego idem vozom s spavaćim kolima. Tako je, da. Apsolutno. Gospodine Vojinoviću, veliko vam hvala na gostovanju. A vi, dragi gledalci, ostanite sa nama, jer vas za kraj očekuje jedna vruća tema. Hvala, Petre. Hvala. Još jedna beba u Srbiji preminula od pertusisa, poznatije kao veliki kašlj. Treća ove godine. Raste i broj zaraženih, naravno u najvećem broju nevakcinisanih. Ne jenjavaju ni male boginje ili morbile. I šta više, sve je više zaraženih. Posebno je zabrinjavajuća situacija u jednom gradu, u Novom Pazaru. Naravno, zbog velikog broja nevakcinisanih. A u Beogradu pojedine grupe po vrtićima potpuno su destakovane. Na decu udarile i ovčije boginje ili varičele. I ovo bi moglo da bude rešeno vakcinacijom. Ova vakcina, međutim, nije obavezna i njena upotreba na nivou statističke greške. O velikom kašlju, malim i ovčijim boginjama, malim i većim zdravstvenim problemima koji muče decu, večeras razgovaramo sa pedijatrom, doktorom Sašom Milićevićem. Doktore Milićeviću, dobroveče. Roditelje je poprilično potresla vest o smrti bebe od velikog kašlja. Slične slučajeve imali smo krajem prošle i početkom ove godine. Ima li razloga da budemo zabrinuti? Mislim da nemamo razloga, ali jedna vrsta opreznosti je u svakom slučaju neophodna. Jer te velike kašalje, odnosno pertusis ili kako ga zovu kašalje od 100 dana, hripavac, magareći kašalj, kukurekavac, ima zaista mnogo naziva, je jedna bolest koja je dosta zarazna, prilično zarazna i to bakterijska. Uglavnom su ti simptomi kašlja izazvani u dečjoj populaciji virusima različitim. Međutim, ovo je bakterija, Bordetella pertussis. To su u stvari dve bakterije, jedna je ta Bordetella pertussis, druga je Bordetella parapertussis. Ali je stepen prenosa sličan kao kod virusa. Dakle, vrlo, vrlo zarazna bolest koja, nažalost, nije iskorenjena. Mnogi ljudi kažu, pa zar ta bolest još postoji? Nažalost, postoji. Još u 9. veku su arapski lekari otkrili ovo oboljenje. I ta bolest je stalno tu, prosto je čak izgubila neki svoj ritam javljanja, neku sezonu. To važi ne samo za tu bolest, već za mnoge druge, a to baš zapomenute, za varičelu, recimo. Nema više sezone da možete znati otprilike kad možete da očekujete. E, gospodine Milićić, za veliki kašlj postoji vakcina koja u najmanju ruku sprečava komplikacije. Ipak i dalje ima nevakcinih. Zašto pobogu? Zašto? Da, ta vakcina je najbolja zapravo prevencija. Vakcina nije zaštita potpuno, ona štiti 10 do 15 godina. Međutim, to je upravo onaj period kada je taj mali pacijent najugroženiji. Jer kod velikih, kod odraslih i kod starija dece, veliki kašalj redko kada izaziva komplikacije, redko kada dovodi do smrtnog ishoda, nego upravo u ovom najmlađem uzrastu kada ta vakcina i treba da deluje.
Dakle, idealno je da dete primi vakcinu, onda će biti zaštićeno, jer dete možda bude i od strane majke zaraženo, može od bilo koga ko dođe, kad se beba rodi, svi hoće da dođu da vide bebu, ne mogu da budu kliconoše, ne mora tamo se ljube, da bude bolest. Pa ljube tamo, ruke, noge, glavu. Da, ruke, lice, to toliko, neko mislim takav narod, toliko volimo da tu dečicu ljubimo u ruke. I onda se to dosta lako prenosi, deca često stavljaju ruke u usta i ta bolest se zapravo na taj način prenosi od odraslih, od starijih. A vakcina zapravo štiti, daje se sa navršena 2 meseca. A što se ne vakciniš u ljudi? Ljudi su nekako prosto izgubili poverenje u vakcinu. Sama reč vakcina kod mnogih roditelja izaziva, da kažem, alergiju, da se izrazim stručno. Sad nije samo MMR, nego sve živo šta god. Da, skoro svaka vakcina, da. I onda ljudi imaju taj neki strah prosto neopravdani. Međutim, vidimo da sad zapravo dolazimo u situaciju da ovi mali pacijenti koji su, nažalost, preminuli, nisu bili zaštićeni vakcinom. A najveća opasnost zapravo preti i drugoj deci tog najmlađeg uzrasta, obično od 1. do 5. godine, koji nisu vakcinisani ili koji nisu potpuno vakcinisani. Takvi roditelji, da kažem, imaju razloga za brigu, zato što ta klica prosto traži nevakcinisanog pacijenta koji nema antitela, jer ta antitela zapravo se bore protiv bakterije. E, ako neko nema antitela, on je zaista tu ugrožen i preti opasnost da se pojavi ne samo bolest, nego komplikacije u smislu zapalenja pluća, zapalenja uha, nekad čak zapalenje moždanih ovojnica. Drugo, nekad do toksilnog kašlja deca dobiju kilu, odnosno herniju. Nekad čak dođu do pucanja revarama, da relativno redko. Ali čitav niz komplikacija koje zapravo mogu da se izbjegnu ako dete primilo vakcinu, onda su komplikacije redke. E, sad skačemo sa velikog kašlja na male boginje ili morbile, što uopšte nije manji problem. One mogu da budu još opasnije, je li tako? Da, male boginje, zovem ih male, ali nažalost nisu bezopasne. To je jedna od najzaraznijih dečjih bolesti. Stepen kontagioznosti je veći od varičele, veći od velikog kašlja. Vrlo zarazna jedna bolest koja se najviše javlja u dečjoj populaciji. Međutim, može da se pojavi kod odraslih i kad se pojavi kod odraslih, ako je tu u pitanju neka hronična bolest kod te osobe ili maligna bolest, onda to može da bude jako, jako opasno. Neki ljudi kažu, ma šta, to su male boginje, nisu opasne. Ali također mogu da daju komplikacije u smislu... Evo, piše, ali gotovo sva obolela deca su bila nevakcinisana. Jeste. Vakcina stvara tu vrstu imuniteta, jer praktično princip rada vakcine je vrlo jednostavan. To su virusi koji su umrtvljeni, koji se daju našem organizmu, odnosno dečijem organizmu, da bi se stvorila antitela. Dakle, to je jedna vrsta male bolesti na koji organizam reaguje tako što stvara antitela i onda ta antitela sprečavaju da kasnije, kada se organizam sretne sa tom klicom, da se razboli. Dakle, vrlo jednostavno deluje. Vakcina je obavezna i zaista korisna. Ima imunitet i oni koji preleže. Ta imunitet je doživotan, ali zašto bismo stupali u takav odnos sa jednom bolešću da moramo da preležimo? Pominjali smo već Novi Pazar. Gospodine Miličiću, brojke pokazuju da se u Novom Pazaru očigledno radi o epidemiji. Ipak u Srbiji je više od 20% nevakcinisanih ili delimično vakcinisanih, a za kolektivni imunitet nam je potrebno bar 95%. Da li je antivakserski lobby toliko jak ili je deo naroda jednostavno neinformisan po ovom pitanju? Ljudi su zbunjeni zato što mogu da nađu različite informacije na internetu i ja ih tu razumem. Zaista, kad uključite sada i ukucate, tu toliko ima zaista stvari koje prosto se čovjek zapita ko je tu u pravu. Međutim, ljudi moraju da veruju svom pedijatru i jednostavno niko nije zlonameran da sad nešto predlaže što može da bude štetno. Dokle god ne budemo postigli taj bedr imunološki od 95%, mi ćemo biti pod tom presijom tih virusa i bit ćemo u riziku da se neka epidemija razvije. U Novom Pazaru zaista mali procenat. To potiče još od ranije, naravno od kada je bila korona, od kada je bio COVID, pa su se onda ljudi međusobno prepirali, svađali, ja sam se vakcinisao, pa sam se razbolao, drugi kaže, ja se nisam vakcinisao i nisam se razbolao. Mali grad, malo mesto i onda od usta do usta. Baš tako, i onda ljudi kažu zašto bi se vakcinisali, kad je to bolest takva i takva. Međutim, kad se, nažalost, nađu u takvoj situaciji, kad se pojave komplikacije, onda zaista bude nekad nezgodno i može da bude čak i fatalno. Čuli smo da u Beogradu haraju i ovčije boginje ili varičele. Da li su one opasnije ili one male, malo prepominjene boginje? Varičele, odnosno ovčije boginje, također vladaju. One su izgubile sezonu, javljaju se stalno. Nisu opasna bolest. Pa na kraju krajeva, kao i morbile, kad je to neki jak organizam. Ali ako neko, mi nikad ne znamo u kom stanju je, kako će organizam reagovati.
Doktor, ja sam to dobio u studentskom domu sa 22 godine. Vi kažete, nije opasno. Ja sam se rastao sa životom. Možda je to i do mene. Sigurno. Zvao sam majku, pisao sam opržena pisma. Jedan sam živosto. To je ako ne preželi, da ćete kao mali katastrofa. Da, mi odrasli, a pogotovo mi muškarci, kad dobijemo, onda je to tamo. Vama je i temperatura prestrašna. Da. Ajmo dalje. Dobro. Tako da muški pol je tu jako sedio. Kod odraslih može da bude nezgodno, lakše se dobija pneumonija, odnosno zapalenje pluća. Mogu da nastanu čak i neke druge komplikacije u smislu zapalenja moždanih ovenica. Kod dece uglavnom to dobro prođe, ali nekad se desi da mi odrasli nismo preležali, a nekad nema ni podatak. Znate, kad pitamo roditelje, kaže, pa ti si imao si neku ospu tamo, znaš, je baš tako sitnu. Kaže, kao da ste komarci zajedali, međutim, možda da li su to bilo malo? Potvrdi se, to nije to. Da, to nije to. Ne boj se, e onda se desi da se to javi. Tako da, i to je isto jedna od tih osipnih groznica koja je aktualna i koja se javlja praktično stalno, pravi probleme, svrbi, deca ne žele da leže. A i ako su mala deca, oni to ne znaju da iskontroliš. Potpuno ih razumem, da kažete, nemoj da se češkaš. Pa da. Šta još ovih dana muči mališani? Na što bi roditelji trebalo da obrate pažnju? Da li ima nekih stomačnih virusa ili možda onom nekako najzvučnijeg Ferrari virusa? Da, ima. Znači, imate brnu virus, bolest rukovnog usta, koji napada u decu i javlja se jedna ospa koja kasnije prelazi u rane, u kraste. I zaista se javlja oko usta i usne duplje, javlja se na dlanovima, na tabanima, može i na drugom delu tijela. I delo je neko dramatično. Nekad se kod roditelja stvara uzbuna i misle, ma ne, nemoguće da je to varičela kad je preležao, ali to nije varičela ili male boginje ili alergija ili liči na herpes. Ali prosto je karakteristično kad se javlja na tim delima tela, ali ima i stomačnih virusa, brnu virus, rotavirus, baš ih ima dosta, adenovirus. Prosto su uvek tu prisutni i opasni su opet za malu decu, za najmlađe pacijente, jer mogu da dovedu do dehidracije i to je zapravo najveća opasnost, jer veliki deo tela mladog organizma čini voda. Iako dete recimo povraća, ima dijareju, neće da pije tečnost, a to je vrlo često, onda roditelji prosto ne znaju što da rade, tu su lekari da pomognu i tu vrlo često pomaže infuzija. Redko kad to daje neke probleme, ali i to može, ako se na vreme ne reaguje, da dovede do teškog, pa nekad i fatalnog ishoda. Naučili smo da nekako živimo sa koronom koja je postala poput prehlade ili gripa. Da li može da nas iznenadi neki talas ili, recimo, talašnić ove zime? Joj, nadamo se da neće više ti talasi, svih pamtimo. Nadamo se da neće. Taj virus je dosta ovako pripitomio. Mi smo se navikli na njega, on na nas. Međutim, bilo bi nezgodno ako bi mutirao nešto u nekoj velikoj meri, pa ga naš imunološki sistem ne prepoznaje. Onda bi to zaista bilo nezgodno, pogotovo ako bi se udružio sa nekim drugim virusom. Mi se nadamo da to neće da se desi, ali stalno nam je nekako podsvesti ta korona šta nam je sve uradila i onda moramo biti, nema razloga za paniku, ali ipak da budemo oprezni i da ih držimo pod kontrolom. Sigurno ima više pacijenata sa koronom nego što mi to znamo i nego što obraćamo pažnju. Pa ne testira se više nekako. Jeste, više što se ne testiramo, nema potrebe, ali moramo da razmišljamo i o tom virusu, jer ta mutacija je nezgodna i ta reč je nezgodna. Nadamo se da neće. E, sad, gospodine doktore Milićeviću, da razjasnite nam jednu od glavnih dilema nas, roditelja. Ima nas mnogo koji smo u panici, evo ja sam bio za seba, kamoli za dete, kad ima temperaturu 37,2. Ima li ta neka granična temperatura, kad bi trebalo reagovati, kad treba nešto da preduzme? Ja kažem, daj brufen odmah, a meni žena kaže, pusti ga da se izbori s temperaturom, pa što da se bori kad može da se obori? Da, to je večita dilema. Da li da mu dam, da li da mu ne dam? Do 38,5 ne treba davati lek protiv povišene temperature, ali ako je dete lošeg opšteg stanja, ako je dete imalo fras, odnosno febrilne konvulzije, koje nastaju pri povišenoj temperaturi, onda treba dati i pri nižoj. Drugi, imate vi decu koja su malaksala skroz, znači ima 37, on je sam nikakav. A imate decu koja imaju 39, pa trči. Ali obično neki opšte prihvaćeni stav među nama pedijatrima, da do 38,5 ne treba davati. Naravno, ako je dete lošeg opšteg stanja, nećemo ništa biti ako mu damo i pri nižoj temperaturi. Ali ne treba biti ni u drugu krajnost. Recimo u nekim američkim bolnicama čak i čak 39, mislim da je to ipak visoko i da treba detetu pomoći ne samo lekom za povišenu temperaturu, nego treba ga rasladiti, treba ga istuširati, treba mu dati dosta tečnosti. Dakle, tu nema kompromisa i mora da se nađe način kako da mu se da sirup. Kaže, nekad kažu neće. Daista, nema neće, mora da se pomeša sa sokom, sa jogurtom, sa vodom, sa bilo čime, ali dete mora da dobije. A kada da ide kod lekara? U kojim situacijama obavezno da se jave roditelji sa decom lekarima? Da, i tu ima mišljenje da kao prva tri dana možda ne treba i to je uslovno. U toj medicini nikad ništa nije apsolutno
dva i dva nikad nisu četiri. Možemo da sačekamo recimo dva, tri dana. Ako je dete dobrog opštog stanja, ako to curi ne osjeća, ako ima nižu temperaturu, možda malo neće da jede, ali je generalno dobrog opštog stanja, onda ne moramo da žurimo recimo ta tri dana. Uglavnom, virusi prođu za tri dana, uglavnom. Međutim, ako to dete koje ima neko hronično oboljenje, na primjer astmu, ako ima bubrežno srčano oboljenje, ili ako to dete koje ima lofras, onda treba ići ranije. Ili ako... Da, onda ne treba čekati. Da, ili ako porodice, recimo, baka i deka imaju neku... Ako su iznemogli previše stari, ili imaju opet oni neko maligno oboljenje ili hronično, onda treba ranije reagovati da njih poštedimo. Da vas pitam na kraju, pravite li neke razlike između današnje generacije i onih od pre 10 ili 20 godina? Kako to ide? Da, često čujemo to, kažemo, da, ova generacija su kilove. Ja, kad sam imao anginu, nije mi bilo ništa. Čutao sam i išao u školu. Da, išao sam u školu, ništa mi nije falilo. Nekako nisam siguran da to baš tako bilo. Čini mi se da... Ili da tako treba. Da, tako treba, da. Današnja medicina je razvijena nekad, što kažu, otilji previše, pa sve živo otkriju. Kažu, ne treba ići kod doktora, onda ti nešto nađe. Tako da sad znamo za veći broj bolesti koje mogu da budu uzrokovani nečim običnim. I onda ljudi se tu informišu, onda se možda malo više plaše. Kažu, jao, da nije ovo, da nije ono. Nekad se nije ni znalo, ranije kad sam ja bio dete, to je bilo upala grla, eventualno neko ima upalu pluća. Nekako su ljudi bili malo, bili su opušteni. Sad se čini se to malo izgubilo upravo zbog tih različitih bolesti, što mislim da možda i nije loše. A malo su i roditelji, čini mi se panični. Jeste, da ne treba nikako panika da zavlada. I ta deca mala osete, pa onda i oni onakvi, prosto i oni, njima dižemo tenziju. Treba biti realno što je dosta neka teško. Nije tajna da je sve više dece sa problemima sa kilažom, da li ima više alergičnih, da li imaju neki zbog problema koji svakodnevno gledaju nepregledno u tablete, mobilne telefone i kompjutere. Doktore, šta kažete? Da, gojaznost je bolest, to često zaboravimo, po definiciji Svetske zdravstvene organizacije i to niko ne shvata ozbiljno, zato što to ne da nikakve posljedice odmah. Znači, kad je neko dete gojazno i vi kažete, majte, recimo, što je dete bolesno, on kaže, zašto? Vi kažete, jer je gojazno. Znači, majte, doktore, on će se izvući u pubertetu. I zaista, mnoga deca u pubertetu zaista izrastu, ali treba biti svestan da gojaznost dovodi i do sklonosti ka dijabetesu, ka šećernoj bolesti. U Crnoj Gori moj, kad ga vidi da je gojazno, što je zdrav, kakav je, rumen. Jeste, rumen, zdrav, pravi, baš se popravio. Da, da. Kod nas, a kad smršete, da kaže, a si propao. Propao, da. I to će kod nas još dugo da bude. Ali to su hiljenje kičme, to su ravna stopala. Jasne. Ta deca su uklonija srčanoj bolesti. Srčanoj bolesti, pa čak i malignim oboljenjima. Neaktivni su, ne kreću se dovoljno. Jeste, ne kreću se, najviše vole da sede. Da, da igraju i onda se smatra, vrlo je pametan, kaže, samo što ne ume da, još samo da programira kompjuter. Da, da, to je. Znam, ali kad pitate da li se igra, pa kaže, ne igra se, igra se na kompjuteru. Na kompjuter. A futbal, to je nekako daleko. Nikako ne izlaze na ulice, daju parkove. Dobro, nikad nismo imali više, čini mi se, saveta nutricionista, nikad nismo imali više tih fitness centara, a nikad nismo imali više debelih. Tako je. Gojaznije dece. Doktore Milićeviću, veliko vam hvala na gostovanju, a vam, poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili uz Blic uživo. Pozdrav sve lekare i pedijatre, veliki pozdrav, hvala vam, doviđenja.